Pozdrav, dobrodošli u, zapravo vozimo 135-icu, dosta nam dosta na mojim vozačkim najavama svake emisije. Poslednja emisija u 2022. tako da smo se obukli onako shodno događaju. Sa tim što sam ja mnogo onako benigniji nego moj brat Ivan Govedarica koji je stavio Grinča na ali, sebe. Pazi, ja, imaš taj kamiončić, znači voziš, lepo si rekao. Poenta je u Let It Snow. A snega. Stepeni danas. Zaustavi me. Neću, pustim. Samo napred vozi. Ljudi, pa ne može. Kaži mi, jel imaš bilo kakav osjećaj da je Nova godina? Apsolutno ne. Ništa, apsolutno bukvalno ne. Ništa. I kapiram sad nekome to odgovara, kao super, lepo vreme, ne vole zimu, prosto ljudi joj razumijem. Ali, znači, zbog toga nemam apsolutno nikakav osjećaj da će biti neki praznik, da je nešto lepo, da je Nova godina, da je Božić i tako dalje. Neko, brate, neko proleće. Nešto potpuno. Ja znam da me sada hejtuju svi oni koji ne vole sneg i koji vole lepo vreme, ali ja ne mogu više ovo je pakao postao, u svakom smislu. Ba, posebno nama, nema odmora i praznika, s obzirom na to da ćemo da radimo ove United kupove, tako da mi uopšte nemamo nikakav dojam. Da ćemo da radimo. Neki ćete da preskočite. Ne znam, ne, šalim se. Ajde, neki počinje. Ćete da preskočite, neki ćemo da radimo. Ali počinje brzo, tako da. Pa da, pa u četvrtak sada, tako da ja nemam to što ti kažeš, nema snega, toplo je, znaš kao, otkud praznici, ništa praznici. Samo da se vratim na, evo, moram da ustanem, evo ga, vidite, tu je Grinč. Ovo su meni kupili Andri Marko. Bravo. E sad, verovatno ima neka subverzivna poruka u ovome, znaš, nešto su htjeli da poruče, će ali tu mrgu da nekog su stavili ovde. Vidi, mislim da su preveliki da bi verovali i u Deda Mraza i u Grinča, tako znači, da, brate, ima da te pokone... Nešto pokome... su želeli da mi u stvari poruče. Ali vidiš kako kod nas nije zaživala ta priča o Grinču. Pa dobro, zašto bi, kad imamo Božić Batu. Ne, ali Božić Bata je jedno... Pozitivac, okej, znaš, sve super, slažem. A Grinč je, onaj pokvarenje koji uzima deci poklone, znaš. Pa dobro, naopako. I to kod nas nikada nije zaživalo. A zato što kod nas uvijek dobro pobedi. I to je ono što je najbitnije. Evo ga moj drug koji živi na nekoj planeti koja je... Pozovi me kod sebe, u svoj stan, molim te. Ništa gej. Živit ćemo zajedno, bit ćemo srećni. Neću plaćati cifre kao u Beogradu, razumeš? Tako da, molim te, žene, živim sa tobom u tom svetu. To je nešto najlepše na svetu. Apsolutno. Pozivnica je uvek otvorena, tako da nema problema. U svakom slučaju, želim da se grudvam, želim da pravim sneška. Ono što je lepo da stavim na nos. Ne valja dječaci stavljaju šta ga lepo, da. Tako, ili ne, negde sad, da. Nema veze, napriješ ga pa ga služiš, ali hoću da si igram, bre. Hoću dobre. Da se grudam. Slažem se. Dobrodošao u moj svet. Ajde. Bilo nekog tenisa malo. Ne znam. I bit će ga još. Pa dobro, pazi, sa Viktorom smo imali onu epizodu koja je bila snimljena, tako da zapravo nismo uživo ispratili Mubadalu. Jel' tako? To je onako bilo interesantno, malo su se neki igrači onako raspali, pre svega mislim na Alcaraza, ali dobro, nije bilo ni očekivano da će igrati na nekom spektakularnom nivou, da odmah pređemo onako na tenis. Izvi, to brže ste cipa su zove, tako? Pa da. Da. Dobio, malo mi je to. Rubljova je dobio final. Malo mi je Rubljova igra kao dobro, da je bilo prošle godine. Da, Nori peti, Borna šesti, Medvedev... onako, nije bilo očekivano da će igrati, ne znam nijakoliko sada, spektakularno, posebno Alcaraz posle povrede, posle pauze i tako dalje, ali onako, interesantan turnirčić, navikli smo već koliko od 2009. 10. se igra, 14. 15. izdanje je bilo, tako da, onako, lepu tradiciju su nastavili organizatori, sasvim ok, kapa dole i za organizaciju i za sve, međutim, ne možemo to da kažemo za Dubaj, koji se završio pre neki dan, subotu. Ako primetite da je on oslepeo, to je zato što su ljudi napravili nevjerovatan gaf. Pa šta su kao htjeli da imitiraju šljaku? Ali slušaj, ok, staviš tako podlogu, ali ne bi onda bila fora da budu crvene loptice? Plave, bilo šta, nema veze. Ako već se rasipaš, možeš i to sebi da priuštiš bez problema, pa kao ajde, pravimo egzibiciju, pravimo ekstravaganciju i nema problema, može. Tako da meni to je jedan veliki promašaj. Probali su da ublaže
tu nevidljivost lopte pomeranjem kamere, ali bila mnogo visoko i onda smo neki visok kadar imali, niko nije, Zverev nije vidio loptu kako ide, čak si žalio. I onda su malo spustili kadar pa smo dobili malo kao neki kontrast sa tom plavom i šta ja znam, pa je onako bilo vidljivije, bilo bolje, međutim to je onako velika zamerka zaista. I ja moram da kažem, a ti si puno puta pominjao u ovim emisijama da ta zapravo veštačka tvorevina nekih ekipa ne može da donese tu atmosferu koja je zapravo potrebna tenisu i ne može da donese tu draž koju poeni vuku. Igram za Sokolove, kao, znaš, Sokolove idemo. Da, mislim, znaš, u čemu je fora. Ko pobedio, izvini? Zmajevi su pobedili. Dobili su Jastrebove u finalu, Sokolovi i Orlovi nisu prošli. Dalje Nole igrao za Sokolove. Za Sokolove, za Falconse. Šteta što nisu dodali i neku boju, recimo, znaš, zeleni Zmajevi, znaš, crveni Sokolovi, znaš, da bude baš onako. Pa dobro, da, bio bi što. Ali ništa, ovo je jedan pokušaj, daleko toga, gledali smo super igrači, onako malo, onako interesantnog tenisa. Sam taj format je prenešen da se igra miksi, single i double. Zapravo, poenta je takva da liči možda malo i na neka druga timska takmičenja, ali je to ono što je bio IPTL. IPTL je neslavno završio posle svega par sezona odigravanja. Čak je bilo i nekih priča da je zapravo Bupati prodao šejcima foru i da je to takmičenje naslednik IPTL-a. Koliko god je bila pauza i tako dalje, čak je i arena u kojoj se igralo nosila ime glavnog sponzora IPTL-a nekada, sada se arena tako zove. Arenu koju su napravili, by the way, da bi Dubaj uskoro dobio Evroligaša u košarci. I, ajde sad nećemo pričati mnogo o tome, šta i kako i kada, ali to je plan. Dakle, da ne samo Izrael, nego i Emirati, kao neevropske zemlje, imaju učesnik u Evroligi i, boga mi, s obzirom da će dolaziti sa toliko kinte, vrlo je verovatno da ćeš ti, Ivane Govedarice, kao eminentni košarkaški komentator, uskoro komentarisati neku utakmicu Evroligije, klub iz Dubaja. I kako će se neki isto Sokolovi verovatno nešto, da, pošto oni imaju... Shake United. Recimo, da. Izvini samo. Johnny, molim te, pošto imamo publiku u studiju, ugasi klimu, raspadam se koliko vruće. E da, tu ti je daljinski na zidu, ovde odmah desno. Ali bilo je hladno kad sam došao, pošto si ti došao nešto malo kasnije. Hladno? Da. Hladno, danas je hladno. Da, razladila se prostorija. Ne, ozbiljno ti kažem. Morali smo da uključimo klimu da bi nam sad bilo ovako prijatno. Hvala. Moram da ti kažem samo jednu stvar. Ako si završio sa ovim turnirom u Dubaju. Kao što sam ja tebe morao da zaustavim za lepo vreme i sneg, tako je dobro da sam se ja sada zaustavio za Dubaj. Nastavi slobodno. Ja volim kada se različiš. Samo izviš, završio sam. Ali svi su se zezali. Zapravo toliko... Ok, naravno, bilo je... Bila je super atmosfera, realno. Atmosfera, Nole se zezao sve vreme. Dakle, on se igrao kolce, on je pevao, on je džuskao, on je svašta radio. Badosa. Carica. Badosa me odrušio. Ali Sabalenka kako je reagovala? Kada je ova pokazala, ko nije video šta je uradila Badosa, neka iz Googla Badosa middle finger. Recimo, da. To je to. Toliko simpatično bilo, a sa ovega govorite, šta radiš? Da. I generalno, cijela priča je, da se ne lažemo, došli se tamo, uzeli su kintu, ozbiljno kintu svi, malo su odigrali, malo nije loše, naravno, da vidiš gde si, šta si, ali ovo što je Novak odigrao, rekao bi da zapravo nije nikakav reper gde on zaista, kada je takvi časti tenis u pitanju. Ni blizu. On izgubio Zvereva, dobio Ofnera, onako i na jedvite jade, ali prosto. Mislim da nikada nisam gledao Novaka da je igrao neozbiljnije tenis nego čak i egzibicije nego ovo sad. Da, ali s Ofnerom ipak je onako bilo malo... Kad se zaoštrio malo na kraju. Da, jeste. Ajde, taj meč sa Kiriosom se nije desio koji smo očekivali, najavljivali. A što? Pa, opravdanje ili zvanična verzija je da, i mi ćemo naravno ići sa tim, da se Nole nije osjećao dobro. Pa da, ali mislim, da, okej. E sad. Idemo s tim već. Šta ćemo dalje tu? Okej. Ono što je zapravo još jedna stvar koju bih ja morao da zamerim. Naravno, ja ne volim da mnogo mana pronalazim i uvek želim da pohvalim nešto što se desilo, jer eto, u duhu je sporta bilo i to što ti kažeš, stvarno je dobra atmosfera bila na klupi i dosta zabave bilo pre svega.
I uvek želim da istaknem neke dobre momente i pozitivne stvari. Ono što je zapravo bilo još nešto što je ukazalo na neozbiljnost organizacije jeste to da je Nole do tog meča sa Offnerom dva puta menja ime svog protivnika. Offnera su našli tamo na treningu i kao ajde da igraš. Da. To je ono što je problem. Trebalo da igra prvo sa Runeom, pa složile s Simom, pa na kraju se nije ni jedan od ta dva meča desio, pa kao ajde sada sa... I to nije jedini primer, bilo je više takvih primjera. Nije, pa Ože je trebalo da igra sa nekim, pa sa nekim, pa na kraju sa Timom. Ne, tako je. Ili tako nešto. Tako i miksove su, miks dublove su isto tako najavili, pa se ne dese, pa, znaš, malo onako to sve dalo utisak zapravo i neozbiljnosti sa... Prevelike, da, strane, da. Egzibicija je jedna stvar, a da bude baš onako, to je previše. Ali dobro, okej. Dakle, šta je siže? Imamo te glavne sponzore koji su, ajde uslovno rečeno, vlasnici timova, ta četiri nabrojana, koji su uložili u svoje ekipe toliko koliko su uložili i novac je bio, dakle, ta četiri tima su bila, najbolje dva su prošlo u finalu, odigrali finale. Za finaliste je 500.000 dirhama bila nagrada, to je od samog organizatora, to je oko 125.000 eura. I 250 za tim. I 250.000, odnosno milion dirhama. To sam ja ono, preračunao, znaš, jer lepo cifra, ali ispod piše dirham i ono sitnim slovima, ruku, pa milion, nije lošo, sad oni podele. Ok, opet fina kintica, međutim, nije, to je četiri puta manje u principu, tako da je oko 250.000 eura zapravo bila ta turnirska nagrada za šampione, za zmajeve. Kasnije. Eto, to je... Slušaj, svaki milion je dobar. U bilo čemu. Naravno. Osim dinara u ono vreme. Čim vidiš, da, ono milijarde kad su bile i čuda, nemoj da prizivaš. Da. Pusti. I onako inflacija krenula sad onako malo da divlja. Čekaj, koliko je budžet Beograda za narednu godinu? Šta ćemo pametno s tim parama da uradimo? A si čuo koliko je budžet? Nisam, nemam pojma. 205 milijardi dinara. Ali to je znači, to je skoro 2 milijarde evra. Pa dobro, ja sam oduševljen, imat ćemo novo ovdanište, imat ćemo strava doček za početak, tako ono, fenomenalno izvođače. Tako je, super ovdanište, super domove zdravlja, super gradski prevoz, ulice će budu sređene. Dobro, ne, samo kukaš nešto. Ne kukam, kažem da će sve to da bude rešeno top, ono, znaš, nema problema. To je skroz ok. Morati kažem nešto jednu stvar, zapravo, 26. decembar, to je Boxing Day. U zemljama Commonwealth. I prvi put posle 12 godina, da ja ne radim Premier Ligu. I prvi put posle 12 godina da ne pričam šta je Boxing Day i kako nastaje i otkud naše male etimologije i tako dalje. I mislio sam da će mi to nedostajati. Si napametno učio pričicu? Pa kako nisam, to je čuveno. Pa mogu bi sve kažiti. Pa ništa, Boxing Day je zapravo, nema veze sa boksom. Nego zato što su ljudi darivali jedni drugima i obično su poklone stavljali u kutije, boks, i zato je nastao zapravo najkraćim. Tako je nastao ovaj naziv. A onda odmah posle ide i Unboxing Day. Kada odpakuješ te poklone. Da, Unboxing Day. I mislim da će mi nedostajati, ali, brate, ne da mi nije nedostajalo. Nego sam tako živo danas, gledao sam Premier Ligu, full. Evo, sad samo ne gledam ovo na kraju Arsenal i West Ham, ću pratiti rezultat, naravno. Izgubljena sa Southampton ubedljivo. Ispeće nam Southampton u Championship. Šolak, nema šanse. Šolak će da igra. U stvari, Šolak će kupi sada United, znaš, imaš da City. Pa, znači, morati da ono malo pojača. Šta, de stres, brate. Da. Baš nam je teško. De stres. Kako god, baš onako uživam i strava mi je što sad posle svjetskog prvenstva sad počinje ne samo Premier Liga, počinje lagano i ostale lige i od danas svaki dan imaš po neku utakmicu, tako da mi, fudbalski fanatici, ćemo da uživamo. Ali sad mene samo zanima kako će igrači da odreaguju zapravo na ovo svjetsko, odnosno na povratak svojim ligama, jer im je onako jedan ciklus zapravo koji je krenuo tamo u avgustu uglavnom, je li tako svima, prekinut bio ovim svetskim, znaš. Dobro, ovo je kakvoj jedan... formi, koje, pod kakvim povredama, kako se nalaze u ovo fizičkom stanju. Ovo je situacija koja se sada desila i više nikada neće. Nikad više neće biti svetsko prvenstvo u sred zime. I tako da ovo je jedan izuzetak prosto. Tako da li si siguran? Pa, znaš šta, verovatno, evo, za 4 godine Amerika, Kanada i Meksiko, za 4 godine će neka evropska zemlja dobiti ponovo, tako da, znaš, to je već, mislim, to je baš bio nonsens ovo što je bio sad i više nikad nećete sigurno. Pa dobro, to je tačno. Jel ti falilo posle finala, ono, jel si krenuo kao, koje utakmice danas, daj da pogledam kao šta sad? A znaš kada mi falilo posle grupne faze?
Već tada kad je počelo... pauze kad su krenule, da, ono je bilo, jeste, bilo malo 11, neprijatno. 11, 4, 5 i 8. Ujao, četak mi se nema strašno. Ko dokle, da. Da. Ali zanim se kad danas je Premier Liga bila takva, recimo, tako da to je meni skroz super. Pa dobro, kao i uvijek za Boxing Day, da. Ove, pošto je ovo poslednja godina u... Poslednja godina, daleko bilo. Poslednja emisija u ovoj godini. Mi ćemo samo malo da pređemo ovako šta je bilo najinteresantnije. I naravno, kao što obično ja kažem na početku, vrlo brzo prelazim vaše pitanja, ali zaista. Inače, imamo neke ozbiljne planove što se tiče Višengoa. Ali ajde, polako, čutimo. Mada nećemo izdržati, morat ćemo još malo da zagolicamo sigurno. Ma nalaka ćemo da pogovorimo šta ti je. Da. Ali ok, lagano. Ajde samo da prođemo onako, mislim red je, mada ti ja nikada nismo robovali tim nekim šablonima, ali ajde da prođemo prosto kako je bila ova godina. I zato što je zapravo zaista bila jako uzbudljiva kad je tenis u pitanju. Ček, sad idem, tararara. Pa jeste, malo grlamo jagode. Te 2022. Jeste. Šta smo sve gledali? I počeli smo, u stvari, zbog sveta u kojem živimo, je bilo mnogo stvari koje su uticale na tenis, a koje, naravno, generalno nemaju neke bilo kako zapravo. A misliš da je, aj sad, potpuno nevezano sa tenisom, sad mi je palo na pamet, da je sve ono čudo u kome smo se našli zbog ajde ovog virusa i šta ti ja znam, bar malo uticalo na promenu načina razmišljanja, nivoa svesti kod ljudi. Jel ti imaš utisak da se to desilo? Ne, apsolutno ne. I mnogo mi je krivo zbog toga. Nikakav. Znaš, da bar malo neki reset, da se pomerimo na neku, ne znam, na sledeći nivo. Gde, brate, sve. U sferi razmišljanja, nemam pojma. Sve ide po njihovom planu. Sve kako su zamislili, tako se... A ko su to oni, brate? A, brate, ko? Sad da ti kažem, ko ne znam. Cijekom interne i Vatikana. Ne znam da ti kažem. Krenulo je trilaterala, brate. Jer odmah je zapravo godine krenula onako silovito, što se tiče baš toga, zbog Australije i Novaka. I situacije koje smo imali, zaista da, jako se dobro sećam u januaru, da sve vesti na svim najvećim medijima počinju sa zapravo tim američkim izborima, a druga vest je, još uvijek nije počela ovo ludilo u Rusiji i Ukrajini, druga vest je bio Novak. I Australija, i to je trajalo, i trajalo, i trajalo. I znamo kako se završilo i znamo da je imalo, naravno, i efekat na ostale ove neke turnire i na Novakovo neigranje i u Americi, i tako dalje, i tako dalje. Ali prosto nešto što valjda više nikad neće se desiti. Pa vidi, ajde da krenemo sa tim za početak da će ga pustiti da igra u Americi u martu i aprilu. Tako da, okej, neće, da. Govorim sada samo o tome da ne može da ide. Ne govorim o tome da bude u tom, ne znam, nijakom hotelu, pritvoru, ekstradicionom, kako god da se to zove. Jeste krenulo šokantno. I šta ja znam, mislim, i da ste navijači Novakovi i da ste navijači Nadalovi ili bilo čiji god, nije bitno. Ono što se dešavalo stvarno je bilo problematično i da se ne vraćamo sada na tu priču. Mislim da je to uticalo značajno pozitivno kasnije na sve ove rezultate koje postiga. Jer gledaj ti sad, kreneš godinu tako, ali doći ćemo dotle, e onda uzmeš Wimbledon, uzmeš završen turnir sezoni. Kažeš, ja sam još tu, možete da me lomite, da mi radite šta hoćete, ali... Šta su ti dali da igraš, ti si osvojio osim Roland Garrosa. U Australiji će sada biti ono što smo mi prvi objavili i to će da bude definitivno. Dakle, bit će taj jedan kop navijača. Dakle, jedno tvrdo krilo navijača, pa ne samo Novaka Đokovića, to moramo da kažemo, nego srpskih tenisera, ali pre svega će biti usmereno ka Novaku, što, ja moram da kažem, po meni ide u prilog onome što pretpostavljam da će da se desi, to je da će Novak imati ove godine generalno gledano negativan feedback kod navijača u Australiji. I da je to Novakov odgovor, isključivo radi njega. Đokoviću je, s obzirom da očekuje dosta negativne emocije, generalno, sa tribina, potrebna jedna oaza mira. I zato je odlučio da jedan kontingent karata kupi lično i da to distribuira, ne da prode, nego da poklanja, naravno, srpskim navijačima, koji će imati jedan svoj poseban boks na tribinama stadiona
i koji će navijati, ali to znamo, velika molba i velika želja je da se navija ekstremno korektno. Dakle, za Novaka i da se pokazuje veliko poštovanje prema protivniku. Pa dobro, tako bi treba. To je nešto što bi trebalo da se podrazumeva, a ne da bude molba ili ne znam nija kako, ali, da se tačno, onako traži tačno, pod imperativom. Ali vidi sad, ti dođeš kao Novak navijač i čuješ 10.000 ljudi koji će da grakću protiv njega. Ljuci, hoćeš da pokidaš. Ostani sada miran, smiren, dostojanstven i tako dalje. Šta bi miran, dostojanstvo i smiren, to me se radi. Ali dobro, bit će to sve okej. Koliki je moj ideja? Ono što je bitno, jeste taj Adelaide. Zašto? Da u tih 10-15 dana amortizuje taj pritisak. Da se ispucaju svi koji imaju da se ispucaju, za šta god imaju da se ispucaju, i da onda potpuno mirno ide u Melbourne. Apsolutno, taj turnir rezultatski, čini mi se da nije toliko bitan koliko je bitan da bude kao neki tampon, kao neka mirna zona gde će sve ono loše eventualno što se očekuje da se dogodi u tom smislu javnog mnjenja i tako dalje, i da onda u Melbourne može da ode potpuno onako lagan kada već arsenal ispucaju na njega koje već imaju. Lagan, vidi se da imaš klince tineđere. Znači... Pa to, ali to sam od lava tvog naučio. Lagani smo, kad mi kaže lagani smo, nije mi dobro. Desi na žurci u 2 ujutru, kako ti je lagani smo? Ja. A što ga ti cimaš u 2 ujutru? Sa da li, stvarno ćeš da ga ja cimam? A ne mislim, dobro, da, okej. Okay. Znaš šta, pa, negde sam pročito, kaže, sad kad mi dođu deca, pa kažu, tata, kući sam do 3 ujutru. Ja ću da mu kažem, šta do 3? Pa ne možeš do 3, ostaneš do kraja i posle pitaš day after. Tako je. To, okej, okay. Naše supruge bi drugačije, ali ja bi ovako, verujem da bi ti to napravio. Pa, naravno. Kako smo rekli, šta je ono, FOMA? FOMA, Fear of Missing Action. Da. Jako mi se dopada. Odlična stvar, da nešto ne propustimo slučajno. U svakom slučaju, taj, dakle, tu Australiju je, da kažem, to Novakovo igranje iskoristio Nadal. I mislim sad da ne ispadne nekorektno, naravno, možda bi osvojio da je Novak igrao, hvala Bogu. Ali iskoristio, onda ima tu seriju 22 pobede. Ali opet, kada je sam turnir u pitanju, najveći šok je bio Ashley Barty, koja je posle pobede rekla doviđenja. Carica. Doviđenja. Carica, meni je to super. To je Bartoli, to je Peneta. Naprimer, meni je to skroz okej. A to što je tražila da se izbriše sa liste? Pa i to je u redu. A kako to može, kaže mi? Zašto su joj to dozvolili? Jer, okej, ne postoji verovatno, ne postoji u pravilniku, ne znam, propisano, igrač hoće da se izbriše, šta raditi? Pa da, ali ne znam, to je ono član 5, paragraf 7, nemam pojma, možda su našli nešto što nisu bi... Nisu našli, nego su je prosto poslušali, kao pa ajde, dobro, naš. Pa da. Kao oprosto se... Neki izuzetak od pravila i kao ajde, u redu, naš. Mislim, pravila tu i jesu da bi se dopunjavala kršila. I da bi se, pa na kraju kršila, što da ne. Ali da bi ih kršio, moraš savršeno da ovladaš njima, da bi onda znao gde možeš da ih kršiš. Da. Tako da smo imali vrlo onako buran, turbulentan januar. Tako, i to neigranje Novaka u tom periodu iskoristi najviše Medvedev, koji je došao na prvo mesto na svetu, prvi put u karijeri, što ajde baš nije iskoristio nešto, da kažemo, ovako, preterano dobro, neko vreme se zadržao, generalno vrlo siromašna sezona za njega kao broj jedan na svetu, ali što je iskoristio na Alcaraz, koji ipak, eto. A dobro, i oni, mislim, pomenuo si šta se sve dešava sad u vezi Ukrajine i Rusije, jednostavno, verovatno i Medvedev. Ne govorim sad samo o Wimbledonu i dozvolom, odnosno nepuštenjem da igra tamo, nego otkud ti znaš kakve su njegove misli i koliko možda se fokusira na tenis. Znaš, i Rubljov je o tome govorio, i Sabalenka, i dobra, ajde, Svitolina je odustala, ali se onda ispostavili da je trudna, pa je to bio još jači razlog, između ostalog, da napravi pauzu neko vreme. Tako da ne možemo baš isključivo teniski, čini mi se, posmatrati te slabije rezultate Daniela Medvedeva. Znaš, verovatno je to onako multislojna priča koju treba gledati šire. Čini mi se da je Rubljova to više pogađala nego Medvedeva, znaš. Mislim, bar po onome što je pokazivao, možda je Medvedev u sebi to onako, znaš, potiskivao, što, kao i obično, ne može bude dobro. Pa, zato kažem, znači, ne treba samo teniski, mada ti stalno pričaš o tome i to je činjenica i ističeš to u prvi plan. Jedno je
vrhunska sezona, a nešto sasvim drugo, naredna gde treba da opravdaš to što si uradio ovaj. Apropo toga, vidjet će Alcaraz za šta će sada da napravi. Sindrom druge sezone. Tako je. Ali, kažem, mislim da bi samo i možda delom iz tog ugla trebalo posmatrati nastupe Medvedeva. Znaš, nije isključivo onako vezana priča za to. Pa ništa, ajde, kad smo već na toj temi, stvari zapravo taj politički sukob je i tekako se odrazio na tenis. Zapravo na sport generalno, ali na tenis čak i manje, ali baš zbog toga što je ruskim i beloruskim igračima dozvoljeno da igraju i dalje kao pojedinci na turnirima, a Wimbledon je dozvolio, to je bila baš onako velika bolja. I zato je Wimbledon kažen sada od strane ATP-a. Pa kažen kao. Tako da, pa dobro, sitna je para, ali ajde, bar je neki, ne znam, onako, simbolični gest napravljen u tom smislu, jer zaista... Pa više principijalno okej, znaš, sa strane ATP-a. Pa tako, nema nikakve veze, ni Medvedev, ni Rubljov sa tim, ni... ne znam, Sabalenka, niko nema veze s tim od njih. Znaš, evo ti Rybakina koja je cura iz Moskve, Ruskinja, igra pod zastavom Kazahstana, uzela Wimbledon. Tako da je sve to onako u sklopu tog jednog paradoksa, jednog licemerja koje vidimo onako svuda oko nas. Tako da ne znam da li uopšte treba da krećemo na tu stranu. Ne, samo idemo prosto da prođemo kroz godinu šta je bilo i ne možemo da ne završimo zapravo sa Federerom i sa Serenom, sa dva ogromna, mega opreštaja sa tim što za Serenu i dalje nismo sigurni. Da, ona ništa nije rekla još. Da, mada ona je nagovestila Australiju, ali pošto sada već dugo zapravo ne dolaze nikakvi konkretni onako detalji, teško da će to da se desi u Melbourneu. Pa dobro, nemam što ti Harmony Tan tebe dobije na Wimbledonu, svaka čast njoj za pobedu i tako dalje, ali jednostavno, znaš, nije to to. Sada nekako sve više deluje da će ipak da bude onaj na US Openu, da je to to. Da više neće da odigra ništa, nije sigurno, ali vrlo moguće. Ali dobro, ja mislim da bi trebalo uz veliki prasak ipak da se onako oprosti. Da li je koliko je sposobna da to odradi, pitanje je. Pazi, ona je ubeđena da ima kapacitet za još jedan baš veliki rezultat. Misliš? Da je ubeđena? Ona veruje u to, mogu da budem prilično sigurna. Pa čekaj, brate, ako je ubeđena, onda se ne bi praštala. Pa sad ti kažem, nije rekla još kao s Bogom. Znaš, možda je bilo, ajde da vidim kako ću joj prođem na ovim turnirima, pa znaš, možda ipak ostavila je neku marginu, čini mi se, da proba nešto veće da napravi. Da, ali teško da veruje objektivno da može da ostaviš neki Grand Slam. Nisam rekao Grand Slam, rekao sam neki veliki rezultat. Ne mora samo Grand Slam da bude, znaš. Možda nešto, ne znam, Miami neki ili Indian Wells, pomiri se. U stvari sad su se pomirile, sad igraju i ona i Venet. Koliko? 3-4 godine već igraju. Ovo i kad je bila ona frka sa, ajde, uslovno diskriminacijom, ali to je onako neka drugačija priča. A ne, to nije bilo, to je prosto bilo, da, zato što misli su da su tankovali. Da je namerno ova predala, da zato nisu igrali, pa mislim, to je prosto bahata kalifornijska publika, znaš što je. Dao sam velike pare, iz Hollywooda sam došao danas i hoću da gledam tenis, kao ua. Bez veze. Pa dobro, bez veze se ona naljutila, ali dobro, ajde da se ne vraćamo na to. Federer je taj koji je rekao definitivno s Bogom. Jeste. Na egzibiciji, tako da to nije zapravo s Bogom, zato što će on još igrati egzibiciju. Pa i igrao je, nešto sad skoro, da. Tako da to nije, eto, ostaje da je zvanično, posle meč ipak... Takmiče, nula, nula, hubi. Ipak hubi nula. Ali dobro, šta da radimo? Ne znam, možda i to onako, ne znam, u nekoj istorijskoj instanciji, nekom dugoročnom gledanju, kuriozitet, zaista. Pa kako nije, znaš, kako nije. Znaš, pa bila je fora negde gde je išao i onda je imao neko presedanje u Londonu i onda je čekao let, recimo 4 sata i kao, gde će da odu? Aj kao, odu do Wimbledon, oni Severin Luti, do terena, da, ne znam, popiju čaj, nije važno. I sad kao Federer duđe i tražimo ovo gospođa, a ne igra se turnir, dakle, on je ušao inače gde je, ono, na kapiju krenuo i gospođa ova koja je na vratima kao, dobar dan, izvolite, kao, pa ja kao, da popijem čaj, kaže, pa ne može. Pa da, ali ja sam član, a gde je me članska karta? Ali, gospođo, verujte mi, ja sam 8 puta osvajao ovaj turnir. Pa da. Ne, kao, člansku kartu pokažite, znaš, ne, uopšte nije. I onda su, ne znam, zvali ovo, ono, pa je prošao, naravno, ali...
Moram da ispričam anegdotu vezana za Darka Plavšića. Ljudi su jako zadovoljni što se vratio i što popit komentariše. Igrali smo juče, dobili smo 16 Koga? Razlike. Intezu koja je prošle godine osvojila, brate, prvenstvo. Moju Intezu s tobi. Sad ću dobiti lošiju kamatu. Kredit kada... juče, brate. Odakle se sport kluba? Mrš! Dobili smo. Pa strava. Dare je blistao, sinoć. Pa znaš što je blistao? Zato što je blisto na žurci United medije. Pa znaš što je uradio? Čuo sam. Znači, došao je posle Ajde, Zvezde, naravno je euforiji, trebalo je da radi, pa bili smo zajedno. Da. Trebalo je da radi hokej neki u dva noću. Da, dva meča. Da. I onda rekao, pa da, kao dolazi, nema problema. I onda kao, pa Dare, gde si ti u dva, ba, predomislio sam se. Išlo bez komentara, išlo. Pa da. Mi smo inače jako odbiljna televizija. Kraj. Ne, ali Darko, mi se vraćamo sa nekog Wimbledona. Imali smo presedanje. Frankfurt, Mihe, nemam pojma. I sad, sedeli smo razdvojeni. U šaragama, šta? Kole ja pozadi, a Dare je bio napred. I sad, presedanje, i kaže u potici za Beograd, samo dižu iz aviona i momentalno idemo u najpošto bukvalno 15 minuta ove razlike između žileta. I mi dolazimo ispred i čeka nas čovek, a Dareta nema. Ja pitam, je li bila možda već neka grupa koja je otišla avion? Ove kaže, pa ne znam, možda. Ja rekao, dobro. I odamo avion, novi avion za Beograd, Darka nema. Ja kažem, izvinite, fali mi dete, fali mi jedan ovaj... Pa ne znam, ali stvarno sad oni jave kapetanu, pilotu i on javi dalje. I stvarno se, malo su se rastrčali gde je čovek. Međutim, Dare je izašao, samo prošao, nije slušao ništa, nije slušao obaveštenja. Samo je prošao pored onih klikova, otišao na aerodrom, zabao neki kafić, čekao nas i shvatio da je propustio let za Beograd, naravno. Znaš. Tako da je, dobro, dali su mu, pošto su videli kakve, ono, verovatno su mu dali ono, aj ti odmah, aj ti sledeće lete, ovo, ništa ne moraš da doplatiš. Samo idi. Samo beži je dali. Samo idi. Dobro, tako da odigrali smo super. Si dao nešto? Nisam. Si asistirao nešto? Sve što se tražilo od mene, ja sam napravio. Tako je, tvoje prisustvo je bilo... To je to, vrat. Znači, nemaš baš kao Jokić, ali si vidiš što je radio. Ni blizu kao Jokiću. Vidiš ludog što je radio. Kakav car je. Čuje, koliko je 40 košava? Kako šak? Ne, 41 koš i 15. 15 asistencije, 15 koliko je. I baš se pričalo da li će i treću godinu dobiti... I kao, nećemo dati. Da. Ne, nego kao zašto narod, sad je to neka psihoanaliza gledalaca, glasača, šta ja znam, čitao sam ovlaš, dakle ne mogu sada da ulazim dublje u neku tematiku, da ne vole da se ponavlja isti čovek na tim nagradama. Pogotovo tri puta za redom. Tako je, pogotovo stranac. Da. Tako da, koliko god da zaslužuje, pitanje je da li će baš glasačko telo biti raspoloženo. Ako igra ovako, neće biti izbora. Pa, bukvalno. Ako zadrži ovo, to je nenormalno. Kakav nevjerovatan mozak. Znaš kako, on mi je, kako bi ti rekao, Jokić mi je kao, ko da su ga, znaš, navatali negde, nije čuo za košarku i rekli mu, slušaj, evo ti koš, treba da se probaci lopta između, pa ti uradi to, ili sam, ili daj nekom i tako da on kaže, aha, važi. I onda... Ali ste ne pasuje njegove dodavanje, asistencije, ono je... To je totalno nekonvencionalno, to je sve totalno drugačije od bilo čega što si do sada gledao. I po njegovoj, naš prosto, pojavi i po načinu razmišljenja... E, upravo to, po pojavi, ta košarka nekako nije snijena. Znaš, ti sad misliš, okej, centar je tu, reketu, ne znam, ima horoge neke, ima nešto, leđe tehnike neke, kao okej, znaš, međutim, on je totalno all-round igrač, znaš, nevjerovatan je. Sećaš Manute Bola? Jao, kad su ga doveli iz Kongo, Sudan, pite Boga šta beše, i čovjek ne zna, pomiš te košarka. I dali mu lopu i kaže, ti samo skoči i ono zakuce i to je to. A ne, ali znaš što, ove asistencije, znači to je Jason Kidd, to je da ne preterujem, to je Magic, brate. Da, strašno. Znaš, nije ono i Luka, okej, Luka Dončić ima stvarno neke Teodosića i do evropske košarke, ali znaš, to su bre neka rešenja koja ti ne bi pala na pamet u životu. Vidio Kampacu ovo što je radio sad protiv borca, ovih nekoliko asistencija, bilo je nemamo. Neka je frka sad sa Euroligom, ne znam da će da ga puste. Pa neće, vjerojatno neće za Barsu još uvek, ali i dobro, mislim, ajde.
Vidjet ćemo polako. Dobro. Dobro, ajmo mi na tenis malo i to. U stvari, na pitanje, kad su pitanje, onda... Ali čekaj, šta smo mi kao prošli godinu, vrate? Rudi i Alcaraz u finalu US Open-a, borili se za prvo mesto, za prvi Grand Slam. Podijem je tvoj. To je isto vrlo važno da se napomene, pa ćemo se vratiti na Wimbledon. Krenuli smo oko Federera i ulaska na All England klub. Rud je tu zato što zaslužuje. Ja bih samo to mogao da konstatujem, zato što je po mnogima neopravdano na mestu gde jeste, ali čovjek je igrao dva finale Grand Slema, čovjek je igrao finale završnog turnira sezone, to nije tek tako. Dakle, on je veliki radnik, ti si napominjao da nema tu sad neku harizmu, ne znam nijakakvu privlačnost, nije Bog zna koliko atraktivan, ni sa tenisom, ni sa pojavom, ali je vrlo jedan onako fin, uglađen gospodin, skandinavac koji daje sve od sebe na terenu, nema nekih kikseva, bilo je nekih poraza, ali stvarno na ruke, na prste jedne ruke mogu da se izbroje. I u svakom slučaju Rud je tu gde jeste zato što jeste i propustio veliku šansu, po mojom mišljenju, da Alcaraz je igrao kao onaj zeka na baterije u reklami. Čitavu godinu. Zato i jeste se desila ta povreda koja se desila, jer jednostavno ti ne možeš telo na taj način u tolikom kontinuitetu da oporaviš, odnosno da zamoriš, da bi mogao kvalitetno da ga oporaviš i da se pripremiš za naredni napor, šta gotovo bilo meč ili treningi. Jednostavno moralo je negde da onako se desi, da to malo klikne. Da. Želimo mu zdravlje. A što ali tiče vidjet ćemo Ruda, šta će da bude. Ali Rudi je, po mom mišljenju, veliki car. Ali dobio je, kako bih rekao, veliku satisfakciju u tome što su mu dali nagradu za fair play. Pričali smo o toj nagradi. Je besmislena, ali baš zato što su ova dvojica, Federer pogotovo, naravno, i Nadal, bili pretplaćeni na nju. Jest, i što su sada dali jednom novom, govori samo po sebi mnogo. Jeste. I to je zaista za Ruda onako velika stvar i dečko koji je zaista prefin, ako tako možemo da generalizujemo njegovu personu, je zaista zaslužio tako nešto. Ako nema harizmu, ako nema igru koja nadahnjuje, ako nema ništa što bi jednog sportista činilo ne šampionom, nego mega zvezdom, jer to nije samo igra, to nije samo sportsko znanje, nego sve što ide uz to, ceo paket. Tako je. Ako nema taj ostatak paketa, ovde je ovo nešto što zaista... Ali ovo je njegov light motiv. Ovo je to što je on, što je njegov karakter i svakako ima svoju publiku i oni koji ne navijaju za njega moraju da mu ukažu poštovanje. Meni se sviđa ova mlada generacija baš iz tog razloga što se vrlo pristojno ponašaju i Rud, i Ožilje Sim, i Sinner, i Alcaraz. Drugačiji su od Medvedeva, Cicipasa posebno, Zvereva, znaš, oni su bili buntovnici, Kiriosa naravno, ali Kirios nije top, jesu, mada pazi sad opet paradoks, čovjek igra u finale Wimbledona, znaš, kao, nije top, pa da, osvojio Australiju dublu, ali nema veze, kao, okej. U svakom slučaju, hoću samo da kažem da mi se jako dopada način ponašanja te najnovije generacije u tenisu i mislim da to treba da bude neki uzor i neka ideja vodilja onome što će se dešavati. Jeste. Ne odudaraju ni Nole, ni Federer, ni Nadal od toga, odnosno ovi od njih trojice, jer su uvek imali korektno gospodsko ponašanje na terenu. Ne postoji iskra u toj generaciji, jer u ovi prethodnoj, toj turbulentnoj koju si pomenuo, jedna iskra je dovoljna da zapali sve. Jest. Ovaj krene, bocne ovoga, ovaj odgovori, pa bocne trećeg, pa četvrtog i požar, dok si rekao keks. To jeste, ali to mislim da mora malo onako inteligentnije da se uradi. Dobro, slušaj, sad, bitno je da postoji sve. Bitno je da je celopakovanje spektra. Tako je, i svemu tom. Apsolutno. Ali prave vrednosti, naravno što ti uvijek potenciraš i fosiraš, stoji i to je ovo što uvijek nisi sada nas. Čini mi se skroz okej. I naravno moramo da prokomentarišemo Novak Wimbledon. Moramo, znači to je ono kao highlight godine, po mojom mišljenju, baš iz razloga kada pogledamo sve ono što se događalo ranije. Pa je krenuo Monte Carlo, bio slabiji, Davidović Fokina koji je odigrao nestvaran meč, pa Madrid, pa okej, onaj meč sa Alcarazom je bio ludilo. To se na jednom forehandu se zapravo prolomilo kad ima onu break loptu u trećem setu, ali tako? Da li je bilo 4-3 ili 3-2, tako nešto je bilo, ima forehand na sredini terena.
to je ko zna u kom smeru mogao da ode taj meč. I, naravno, Rim gde Cicipa se na kraju, bukvalno u finalu, odučio tenisa. Razmontirao, da. Da, da, da. Tako da, na te stvari treba obratiti pažnju i onda se desio Wimbledon gde je Đoković ponovo došao i rekao, dobar dan, ja sam tu. I vidiš, u tom kontekstu treba, a pričali smo puno puta o tome, treba posmatrati i meč Đoković i Medvedeva u trećem kolu grupne faze u Torinu, gde su ostavili obojica srce na terenu, gde je Novak rizikovao titulu tim okršajem, ali jednostavno baš je tu pripremio situaciju za ono što će se dešavati od 23. Evo, za par nedelja kreće, 16. kad kreće Australian Open, jer će on još mnogo mečeva imati sa Medvedevim i sa svim ostalima. I onda kada im on da barijeru u glavi, jako teško je to posle preskočiti kada dođu na okršaj. Na pričaju smo tome dosta. Tako da, ajde da se ne ponavljamo dalje, ali tako nekako da sublimiramo dame. Opet, svaka čast Rybakinoj na osvojenom Wimbledonu. Bilo je onako vrlo interesantnih rezultata i na ostalim slemovima, ali opet su dosta raštrkane, dosta je vidljiva situacija da nema jasnih favorita, što opet donosi neku interesantnost u ženski tenis, ali opet sa druge strane nemamo to što ti kažeš jednu megazvezdu ili dve ili pet megazvezda, poput, na primjer, Ashley Barty, mada opet dominacija Ige Świątek je apsolutno nešto što mora da se apostrofira, kako ne. Dakle, Barty je uzela Australiju, Iga je uzela Pariz i London. London, Rybakina uzela. Da, Rybakina uzela London i Iga uzela US Open i onda je od Garcia izgubila u polufinalu, čini mi se, ne, od Garcia ili Sabalenke? Od Sabalenke izgubila, Garcia dobila Sabalenku u finalu završnog turnira sezone za dame. Tako da, to je to. I samo još jednu stvar, zaboravio sam malo pre da kažem, brate, ti uložiš desetine miliona čega god u taj turnir. Čak i dirhama. Dirhama. Dobro. I nestaviš hokaj, brate. Toliko je grešaka bilo. Toliko je spornih situacija bilo, da je to strašno. I staviš, ajde, okej, egzibicija. John Blom je tu svaka čast, ali kad tebi nije kalibar sudije... Pa možda baš zbog toga, zato što je egzibicija, znaš, kao, ajde, kao da napravimo spektakl. Pa da, ali, mislim, znaš, ne možeš... Ali to nije najveći greh koji su napravili. Ne, ni blizu, nema veze, ono ide lagano, nije važno, znaš, ali... Ne može... Sudija ne može ni da vidi, brate, loptu. Da. Znaš, oni su kao htjeli nešto šljaka, naranđasta. Jesi ti uopšte gledao tu loptu, izvini, jesi mogao da pravi, pošto ja nisam... Prvog dana nisam, bro. Evo, iskreno. Ja sam ovako stao, još ja, znaš, ono, sa očivima, sa nema krika, bro. Poljko, jedan si ovako. Dobro, te, ono, gde si, šta, znaš, gledam igrače šta rade, pa kao nagoveštavam nešto sam sebi, ono. Ujo, brate, pa si lud. Ovo, tako da mi to, znaš, jeste šljaka narandžasta, slažem se, nema problema, ali je kontrast između žute loptice i narandžaste šljake. Ovo je stvarno još na ekranu. Da. Prva, u ponedeljak bio jeziv, ali ajde, ponedeljak je radio Berić, nema veze. On se mučio. Utorak, da li su u sredu ili četvrtak malo spustili kameru, znaš, da kao može se vidi malo neki bolje, odskok, da. Nešto, kao, brate, mili, da. Nemoj da se ljutite, ali molim vas to promenite za sledeći put. Šejci. Bukvalno. Dobro. Eto, tako da, to je to. Ništa, ajde, mi nećemo praviti pauzu, mi ćemo raditi 2. januara, to je bila moja želja, moram priznam, ovi su me malo, ono, da, ali meni je to, pošto ne idemo nigde tu, smo šta sam? Ne, meni je, nema, zezam se, naravno, meni je okej da prvog ujutru ustanem, u kakvom god stanju bio, i da odgledam 4 skakonice. Dobro, da. I to mi onako... I malo Bečka filharmonija, to su sve stvari koje su onako tradicionalne. Meni je bilo u opisu posla da radim Premier Ligu, sad ni to nemam, sve 4 u vis, tako da mi je podcast jedini, jedina obaveza i uživat ću tome. Ajmo na pitanje. Eurovizija. Eto. Hoćeš ti da kreneš ili ja? Pa hajde, Pavle Vasiljević kreće s jednom serijom pitanja. Pita kako vam se čine kompjuterske igrice za tenis. Čini mi se da nisu toliko popularne kao, na primjer, PES i NBA, a meni se lično kvalitet ovih novih ne sviđa, super su mi bili Virtual Tennis 5. Sigur ti uopšte te... Jesam. I to sam igrao i to se tačno sećam kada, kako i koliko. Sa zetom mojim, kada se Andrej rodio.
Da li, recimo, drugi dan nakon porođaja. U kakvom ste stanju bili dok ste igrali? Pa o tome si radi. Kako se sećaš onda? O tome si radi. Znam samo da sam igrao igricu. A, vrhunska je bila. Ništa bolje. Pa isto kao za rakiju, jel? Pa da. Jesi probao nekad lošu, jesam, kakve dobre, da. E, to. Tako da ja imam vrlo visoko mišljenje o igricama. Ništa bolje. O tenisu. Ništa bolje. Ja sam nešto probao neke igrice, ali to mene prosto ne radi. Ma doduše, ja sam u menadžera furam i danas. Ja ne mogu ni FIFA, ni PES-ove, meni to prosto, ja ne znam da igram, brate, ja one džojstike izlomim, mene bole guzni mišići kad igram, znači celo telo mi je grčko. Pa ne, skačeš ko Super Mario, ono da znaš da ne pogodi mogu. Cev, ono, pa je se... A i generalno te teniske igrice prosto nisu nekako, ne mogu da ih ono, onako napravim. Meni, znači 25.4.2010. da, nakon rođenja, da. Sjajna igrica, da. Najbolja na svijet. 25. četvrtog. Pa on se rodio dan ranije, a ovo je bilo dan kasnije. Pita Pavli, šta mislite o Netflixovom predstojećem dokumentarcu o tenisu? Mislite da se zove Breakpoint. Zove se Breaking Point. Pa da, Breaking Point je serija i prvi je bio o Mardiju Fišu. Tačka pucanja. Gde se stvarno čak može i na njegovo psihološko stanje to primeniti. Ali to je bio film, a ovo sad je zapravo dokumentarac. Pa nije dokumentarac, i ovo je dokumentarac, da su oni pričali. Ovo će sad biti serija, ne znam koliko epizoda će imati, isti producenti kao ovi što su radili. Pa dobro, ali na taj šablon pretpostavljam, jel? Pa verovatno, da, pretpostavljam. Ista produkcija kao Formula što su radili i to, tako da, Bog zna kako se to najavljuje i sudeći po tim nekim trailerima koje sam vidio, trebalo bi stvarno da bude... Mislim da 13. januara je prva epizoda na Netflixu. Pa to bi tako da ćemo gledati, to da pratiti baš onako i ajde da vidimo. Ja imam očekivanje, moram da vidim. Od ovih sportskih posle The Last Dance, meni ono... Eto, da. Baš sa nestrpljenjem čekam zapravo. Tenis bloger, da li očekujete da Alcaraz zadrži ovaj nivu u 2023. i da li je 23. godina kada Sinner osvaja Grand Slam? Ove godine, koliko god možda zvučalo čudno, bio je blizu osvajanja, izgubio dva najbolja meča godine u 5 seta od kasnijih šampiona. Aha, ovo nema veze s tenisom, ali pročitit ću posle. Dakle, ne verujem da će Alcaraz zadržati nivo, pod broj 1, i ne verujem da će Sinner osvojiti Grand Slam. A nemojte zavara ovo sad što je radio u Abu Dhabi. Ne, ja uopšte, to ni ne uzimam u obzir uopšte. Da, da. To čak ni ne uzimam u obzir. Jednostavno, taj tenis koji igra Alcaraz je vrlo rizičan i to je tenis koji ne može da se igra na tom nivou. Ti to stalno pričaš i to naravno... U tolikom vremenskom intervalu. Jednostavno, on je car. Ja gotivim Alcaraza mnogo zbog njegove širinu igri. Ali šta znači tolikom teniskom intervalu? Misliš da ne može da dve godine... Mesecima da ti igraš na tom nivou. Pa znam, ali to znači da očekuješ da će on ponovo imati nekoliko meseci blistavosti, pa da će opet biti onako down, ili da će celu godinu odigrati loši nego prošlo? Celu godinu će odigrati loši nego prošlo. Ne verujem da može da drži taj nivo tenisa. Mora neku drugu dimenziju strpljivosti i discipline da ugradi u svoj tenis, jer samo da pucaš i da trčiš, to ne može dugoročno donese rezultat. Dok imaš snage, može, moraš malo da čuvaš svoje telo. Pod broj 1. Već je počelo telo da kiksa. I jednostavno, znaš i sam, Viško, ne možeš da pucaš i sve snage da to pogađaš stalno. Naravno, ne vredi. Naravno. Ne vredi, mada on ima i voleje, i kretanje, i drop shotove, osjećaj za prostor, osjećaj za loptu, neverovatan je. Momak, mnogo ga gotivim, ali ne verujem da može na toliko visokom nivou da igra stalno. To će biti stalno, dovoljno za neke slabije igrače. Stalno ne, naravno, ali ja mislim da će biti najveći kandidat, konkurent Novaku u sledećoj godini. Novaka i Alcaraza vidim kao dvojicu igrača koji će obeležiti narednu godinu. Pa hoće, ali on prvo kolo odigra isto kao i finale. Ne vidim dugoročnost u toj priči. Dobro, ajde. Mislim, zato zapravo jeste intrigantno i jedva čekat vidim kako će to da se... Ali opet kažem, kapa dole, znači dečko je mađioničar. Da. Zaista. Da. Jedino što ja taj tenis ne smatram dovoljno stabilnim. Vidi, okej, kapiram potpuno. Mislim da će on naći neki kompromis. Mislim pa da će, naredna godina će biti, će biti verovatno taj čuveni sindrom druge sezone, što se zapravo pre svega reflektuje kako će psihološki da izneseš sve to.
A onda, da je četvrta, peta i tako dalje, mogo bi da bude suva dominacija. Ali kada provali kako igrica kada radi... Kada provali, ali brate ima 20 godina. Pa, znači, ne vremena, da ima vreme da provali samo, nego... Samo da ne napravi neki haos sa svojim telom, u smislu, ne de Bože, povrede, evo se pomerim s mesta, ne želim mu stvarno ništa naopako, jer je biser jedan u tenisu, ali... Znaš ti koliko sam se mučio sa Super Mario, brate, dok nisam konačno shvatio kako da skočim na kraju na onu zastavicu, gore se popnem gore i ne možem ni... Pa, I ono ždaju na kraju da sredim. Pa da, ali moraš gore levo da pritisneš da bi brže trčao. to ti kažem. Kad se zaletiš, ono to je. I onda tako da ima zeleno, zeleno i da li žuto bilo dole. Ono, ima vremena. I kaže, koji vam je najdraži film sa Tomom Hanksom? Veliki pozdrav. Poćemo ono klasika, mislim šta ja znam, ono... Pa meni je Castaway. Ali zapravo... Zdravo Wilsone. Da, Wilson čuveni. Ja sam jedan od retkih koji... Ja, brate, plačem kada on izgubi. Svi se smeju, ja plačem kad se Wilson udavi. Majke mi, meni je to... Jer to je zapravo metafora ozbiljna. Znaš, ljudi kao, he, plače lopta, brate, tebi je lopta bila jedini drugar, ono, toko, nije šala. Ljudi, nemojte se zezati s tim ozbiljno. Ali hoću da kažem da je Castaway bilo ko da je igrao. Meni bi bilo super film, zato što me prosto ta ideja mi je sjajno snimljeno i sve mi je potpuno super. Jeste, pa šta ja znam, misli naš Forrest Gump, ajde, to je kao blockbuster i najpoznatiji, šta ja znam. Philadelphia, ovo ono, znaš, da. Besanju sjetlu je okej, ono, Laganica, znaš, ono... Nije neka glumčina, da se ne lažemo. Terminal je dobar. Znaš kad mi se zgadio Tom Hanks? Si video... Kad je primio nagradu Slentu sa... Ne. Ne? Ne znam to. Nego kad je Riki, bila je dodela, nije bilo Oscara, nešto je bilo, ne znam šta je bilo, neka dodela nagrada je bilo, možda čak i Oscar, ne zaboravim se. I Ricky Gervais, britanski fantastični glumac, Afterlife i tako dalje, je bio voditelj i on ih je rastočio, hollywoodske zvezde. Razvalio ih je. Znaš ti šta je on pričao o njima? I oni normalni su reagovali sjajno. A Tom Hanks je bio u fazonu, kao what the fuck. Kao, sklonite ovog odavde. Pa daj, brate. Znači, a Ricky Gervais je sve pogodio metu. Sve ih je tačno iz... Pa ne znam, nisam to ispratio. Ma odvali, ljudi, ukucajte na YouTube-u Ricky Gervais i, ne znam, dodela nagrada nekih i to je... E, tu mi se baš onako, tu mi je baš bio gadan. Pa dobro, ma da ima, šta ja znam, ono ima ovo Spašavanje redova Rajana, znaš ko voli tu tematiku, dobar drugi film, rat, vam na odličan dobar. Film. Pa Spielberg, brate, kako pa, to je? Znaš, ne znam šta, ajde ovo, Anđeli, demoni, Da Vinci, a dobro, znaš, to, malo, to je već... To odnosno na knjige negledljivo, znači da. Kada, ako čitaš knjigu i posle gledaš to, to je... Jeste, i naravno, moj favorit, Toy Story, brate. A da. Koliko ima godina tada kada je to radio? Pa da, 15. To je pa taj fas. Davno, ali gledao sam da. I to mi ono, znaš, tako da ja volim te limunadice, to je meni skoro. Emily in Paris, drugi, nova treća sezona. Treća sezona, bingovanje. Aleksandar Grigorić, sugestija, kad vas već sponzoriše MaxBet, zašto ne bi napravili neki nedeljni tiket kad krene sezona? Hoćemo. Biće ti neki free betovi što smo pričali. Ne, zapisao sam ja, samo odlično. Još uvijek nema. Tako da, možda već od naredne nedelje će biti. Kad počinje Adelaide? Pa trećeg, četvrtog, drugog. Šta je danas? Bože, danas je 26. Boxing Day, viš ko? Znači, drugog počinje. Možda ćemo imati već i za sledeće. Na ovoj magično dobroj aplikaciji. Evo, there is newer version. Čega? Pa ATP VTA aplikacija. Stvarno? Da, skandalozni su. Mada sad nisu toliko loši koliko su loši bili. Dobro, drugi, nema veze. Nema veze, ajde. Drugi, treći, četvrti. Pavle, ima još nekoliko setova. Šta mislite, da li će biti usvojena inicijativa izraelskog novinara da se uvede nagrada za najbolji izveden slovni udarac i da se nazove po Siniši Mihajloviću? Mislim da je Miha to zaslužio. Kaže Pavle, veliki pozdrav i srećne praznice. Najbolje vama i vašim porodicama od srca. Hvala, Pavle. Da, čuo sam za to da će Slobodnjak, da kao najbolji gol iz Slobodnjaka biti nagrada Sinešme. Da, što nije... E, a vidi, mislim, realno, ono Roberto Carlos, znaš, ono što prkosi zakonima gravitacije i fizike svega... Fizike, ono probija četvrtu dimenziju, ne znam šta radi ono lopta. Ja na nekom treningu reprezentacije, da li bilo na Paliću, nije bitno, i sad stojimo, na kraju Miha šutira Slobodnjake.
Znaš, ono, ovaj, gotovo svi već odlaze polako, Miha još da odradi. I mi stanemo iza gola i sad kako smo iza gola, kao da ne prebaci preko prečke i da nas pogodi. I priđemo skroz do gola. Znači, gol i kako ti pada mreža, mi smo onak tu uz mrežu. Miha je tako šutirao, ta lopta ima takvu putanju, takav pad, da kada je prešla preko prečke, ona je pala dole i mene ovako šišala po glavi. Zamisli ti kako to ide i samo krene se spusti odjednom. Kako je vrteo to, da. Pa da. Stopalo mu je bilo 36, ako se ne varam. Malo moguće. Da. Znam da je bilo ono, one i one kopačke su, ne znam, ono, malo tako dalje. Anegdota sada. Ti znaš gde su ranije, nije Bogoslovija bila, nego je Zvezda imala dva teniska terena. Kod Marakane. Odmah pored tunela za Marakanu. U nastavku je bio rukometni teren, ispred terena teniskih je bio pomoćni šljakasti teren fudbalski i onda si imao tribine, kaskadu za još jedan travnati dole teren. Tako je, tako je. 90. 91. Mislim da je čak i bilo tada kada se desilo sve ono sa Barijem i pre toga. Naravno, Čalci, ono, znaš, doveli nas na trening, mi tamo kao lupamo nešto loptu, oni dole gledaju prvi tim Zvezde trenira. I mi smo završili trening, došli klinci dole, kao sad mi gledamo, znaš, šutiraju se. A bio je, znači, taj rukometni teren gori i sad dole potporni zid i dole taj pomoćni teren. Taj potporni zid je bio dosta ronuo i virle armatura iz njega i tako dalje. I Miha se zaleće i udara onu loptu neverovatno snažno i mi ono čujemo i zvuk i sve i lopta pogađa taj zid. I puca lopta, brate. Lopta, ko Borga. Puca lopta. Ko Borga. Da, onoga. I mi klinci kao, wow, loženje, sa šta kako. Poenta je bila da je armatura virila, ono, znaš, na neki šav. Dekno loptom, ali i bez to obzira. I to treba raditi, da. I mi kao, joj, kakav šut, kako ono. To se pripričavalo posle godinama, znaš, kao, je, ovo je šutirao, znaš, kao ludilo bilo. Tako da. No, onako, interesantna je situacija, a eto, to što ti kažeš, i bilo još dobrih izvođača slobodnih udaraca inače. Aleksandar M., drugari, nemam pitanje vezano baš usko za tenis, ali mi zanima da li ove godine bila neka situacija kada ste baš bili ponosni na sebe? Pa bilo je. Mislim, vrlo sam često ponosan na sebe. Pa da. Ne, u stvari, ono što sam najponosniji ne smijem da kažem. Nije ništa seksualno. nego je, kako bih rekao, pa kako si me pogledao, znam te, Đubre. Ne, pa... Poslovno je. Zato ne sam pričao nešto, tako da... Dobro, da. Dobar, pozitivan poslovni uspeh. Pa šta ja znam, mislim... Dobijem povremeno tako neke informacije od klinaca mojih, kada mi nešto tako kažu, pa ja raspitam se, malo više pitanja, potpitanja postavim, pa onda shvatim u stvari da... Naše su devojke. Izgleda da radim, pa ne, to izgleda da radimo dobar posao, Nataša posebno, tako da, eto, ponosan se na to što mislim da im je okej. Okay. Ma da, ma hvala Bogu. Eto, pa to je najveći uspeh, hvala Bogu. To mi je poenta priče. To je iz godine u godinu. Da. Hvala Bogu. Aleksandar, pitanje, nesi li domaća kafa? Nesi. Domaća. Zašto se Ronaldo veštački terao penziju, znali neko? Čovjek prošle godine u mrtvom Unitedu igra trpano svakog utakmice, sad je odjednom zaboravio da igra fudbal, ma dajte. Pa Ronaldo je, nije, mislim, Ronaldo problem je njegov ego. Znaš, nije to, mislim, on je igračin i dalje, to nema šta, ali prosto to je, to su takvi sukobi, to je to, kada nađeš na nekoga ko neće da ti da bude sve po tvome, da bude tvoj ego iznad svega, onda su to zemljotresi. Mislim, je samo Zlatan tu ekstremniji od njega u ponašanju, pa, kada ego pita. Jesi vidio Zlatana sad šta je, kako je čestitao Božić? Ne. Manijak. Nisam. Pa skinuo se do pasa i rekao sljedeće godine svima vama i vašim ženama. Psihopata. Znači, Zlatan je psihopata klasičan. Da, on je otišao na drugu stranu. Znači. I Aleksandar, još jedno pitanje. Da li su Argentina i Brazil oličenje rečenice leba i igara? Jesu. Da li je moguće da zemlja gde većina stanovništva živi u favelama, živi za fudbalom, jedna strast, ovo je patologija? Ima toga. Pa ima. Apsolutno ima toga. Ajde zamisli da se to desilo kod nas. Pa dobro, isto. Ima toga. Isto bi bilo. Pa.
Ja mislim da bi bilo čak i luđe, zato što mi ne očekujemo, mi ne sanjamo, a ovi su ipak da, na neki znaju način, da imaju Mesija, imaju Mesija, znaju da je realno. I, da. Pa jesu, ali mislim. Ali jesu, kako nije. Pa slušaj, pa to su stari Rimljani još smislili i tako kontrolisali ovaj... Panem et circenem. Pa normalno, pogledajte samo Gladijatora, ti vozi, bro, Rasela Krova i sve jasno. Da, kakav filmčina, vrat. Pa dobro. Petar Jovanović, veliki pozdrav, momci, kad će Kola opet u podcast? Ko? Ko? Ne znam. O kome vi pričate, Petre? Ove... Shvatam da se bacio na muzičku karijeru, ali se nadam da će da odvoji malo vremena. E, Kole, e, Kole, Kole. U Loznici svira za novu godinu. Ali slušaj, ali slušaj, slušaj, kaže, kaže, maturi, sviramo Tezga Novaka u Loznici, daš. Rekao, brate, hoće to da bude nešto plaćeno, mislim, naš novog godina. Ma kako neće, bre, 200 evrića? Ne, ide, ne, ne, ide tamo da, da, ide prosto da, mislim, pošto i ovako, šta ni ti, ni ja, ko nas slavi Novu godinu kao Novu godinu, ide sa gospođom, ovaj, lepa tamo, odsvira malo, tamo će da prespavaju i šta? Brzo se vraćaju i u... Zato što prvog idemo u Đurđevac. Tako je, Đurđevac, tradicionalno, ja mislim u jedan hoćeš da se nalazimo. Hoćeš da jedeš pihtije? Nikad, pihtije nikad. Sve ostalo ću da jedem, pihtije ne mogu. Ne mogu, brate, ne mogu. Pa dobro, okej. Okay. Ali ne Miki vredi. Pravi magične pihtije. Ne vredi, pihtije i suši, to je nešto što nema šanse. Joj, da. Ne mogu te, to su dve. Da, imam ja drugara, pola Srbin, pola Japana, znaš. Mm-hmm. Nije on jede suši. Kaže, možda samo ćale kad napravi, kad natravi. Otac mu je Japanac, kaže, samo ćale kad napravi. Kevina strana ipak to da, vodi, pre... vodi, dominira. Apsolutno, apsolutno. Znaš, kad idemo i posle izlazaka na pljeske, pojede po tri punjene. Pa, hvala Bogu. Nikola 82, jedina gora stvar da za drugi dan slave prenosiš egzibiciju da ti presvetli vođa zakaže intervju 4 sata na Happy-u podrška za Goa. Pa a, da, radi si drugi dan, je? Da, utorak sam ja odmah išao da, ne, kad je, da, utorak. Da. Srećno vam Nova godina i božićni praznici, puno zdravlja. Hvala. I još puno vlogova i emisije u sledećoj godini da ostanete najbolji. Hvala Nikola. Ivan Radulović kaže, pitanje za obojicu. Na koje mesto bi stavili Đoleta što se tiče vole... Aha, pa Noleta, dobro, da. A u konkurenciji... Kako se Đoleta rekao, koji se Đoleta? Da, da, Nole. Nole Đole. Konkurenciji su bivši prvaci na ATP listi i trenutni Alcaraz, pozdrav carevi. Pa ne znam koliko znači, 26, 7. Što znači, bivši prvaci, bivši pa, broj 1, broj 1. Broj, pa ne znam, ono, ako ih je bilo koliko, 25, 6, 7, koliko ih je bilo. Toko da, tako, da, tu smo negde, pa tu negde, oko 20. mesta. Ma da, išao je protiv Zvereva, je srljao napred, išao napred, protiv Ofnera, isto. To da se rekao pre 5 godina, okej. Okay. Stoji, stoji, ovo ali sad je sve bolje. Sve bolje, jeste. A, smeč, ništa, Vidjet ćemo. Ali volej, vidi, ovo je sada postalo ozbiljno. Sve bolje. Da što više nije onako kao na što se sada tačno vidi zapravo efekat rada. Znaš, hiljade i hiljade odigranih voleja. Pa da, voleja. Ali nije onda ne zna volej. Sada je emisiju na nekoj ovoj televiziji koju vodi čovjek koji je rekao hiljade i hiljade slekova. Jel me zezaš da ima emisiju? Majke, ima emisiju, zove pa se Bajke iz podzemlja. Ne znaš da to? Bolje da ne znam i ne želim da znam. Ne vidi, vrati i pusti špicu sam. Ma ne želim. Ajmo dalje sa pitanjima. ne možda veraš. To je... Pa plaćam se, smijem se plakobi. Da, e, baš to. Uroš Ercegovčević, dobroveče. Momak. Dobroveče, Viško. Nadam se da ne kasnim sa pitanjem. Ti si momak. Pa izgleda. Što sam ja, deda, šta? Ko je to napisao? Ti si mladić, Uroš Ercegovčić. Uroše. Kako komentarišete to da će u Adelaidu turniru koji pripada 250 kategorije biti toliko dobrih igrača? Po dva, mislili da Nole u sledećoj godini igrati više turnira serije 250 radi učestalosti, pošto se da primetiti da mu je konstantnost falila? Neće sigurno, ne. Pogotovo kalendar ako mu dozvola Ameriku, a i ako mu ne dozvola Ameriku. Mislim, igraće Beograd, odnosno Banja Luku, eventualno i mislim da je to sve. A ovo, da, Adelaide će biti strašan, ali to je posljedica nepostojanja ATP kupa. Imamo United kup koji počinje, gde će biti nekih dobrih igrača, bit će... Opet je neki hibrid, ali ajde, ne vezi, to ćemo kad da, krene. Da, ali će igrati, hoću da kažem, igraće da. Nadal, igraće Rud, igraće, ne znam, mislim da je 4-5 igrača iz top 10, isto i igračica sa VTA, ali svi oni ostali
hoće da nešto odigraju pre nego što dođe i Melbourne, pre nego što dođe Australijan opet, tako okay. da je Adelaide idealan i zato je Adelaide je najviše profitirao zapravo ukidanjem ATP kupa. Pa da, zato što se to igralo u tom terminu i onda... Tako je. Tačno. Marko Mladenović, pozdrav ljudi, koristim ovu priliku jer nije bilo moguće ranije da se, da se javno izvinim Višku. Jer je pogodio još dve utakmice pored X-a na Hrvate u trećem kolu svetskog. Privatno sam to učinio odmah, premotao sam podcast i video da sam ga pomešao sa Vladom Novakovićem koji je sve omašio. Naravno, naravno. Ne, pisao mi Marko i rekao, brate, pa je moguće. I onda mi je napisao, ne, izvini, pogrešio sam, pogodio si to i to je sad javno. Svaka čast, majstore. Aleksandra, pozdrav, Wish and Go. Zdravo, Aleksandra. Imam jedno pitanje za vas. Koje su tri najbolje sportske biografije po vašem mišljenju koje ste pročitali? Ja ne volim biografije. Ni da čitam, ni da gledam. Ni knjige, ni filmove. Jesam neke pročitao, naravno. Agassija sam pročitao, Nadala sam pročitao. I biografija... Pa Brad Gilbert ima onu dobru kao, znaš... A to nije biografija. Pa dobro, ali... Mislim, to je više onako knjiga, nekako, čak je onako i nekako motivacijona knjiga, znaš, više i sa nekog... Bavi se psihologijom zapravo tenisa, što je okej, ali biografije kao biografije, ako smem da predložim, Anthony Kiedis, što je veze sa tenisom, Anthony Kiedis, frontman Red Hot Chili Peppersa, koji je napisao brutalnu biografiju, to je šta je se radio i kako skoro da se drugirao koja gasa je prilike. Opa. Ma nemoguće. Dobro, vidiš, Andre je to priznao i ko nema vezu. Pa... Ali, dobro, pričali smo o tome tako, pravili smo tu analogiju Agassi, Armstrong, Lance Armstrong i kako tu ima neke razlike, tako da neću sada preterujem, ali to su super biografije. Eto. Denadal rekao da se napisao biografiju da se plaše mraka, recimo, to mi je ostalo onako i dan danas. Kako je, ne mogu sada setim ko je to rekao, kaže, verujem dnevnicima, ne verujem memoarima. Tako da... Dobro. Znaš, tenis lover, zdravo drugari, po vašem mišljenju, ko je krajnji domet Olge Danilović? Tačno da ima sve što bi trebalo da bude velika igračica, ali ne bi bila ni prva ni poslednja koja svoj talent i predispozicije ne bi iskoristila na pravi način. Očigledno se dosta muči fizički i psihički, potude i moje pitanje. Pa mislim, ne toliko fizički, okej, verovatno je sve to povezano kao i uvek, ali nije najveći problem, naravno, psihološki. I sada je počeo da radi sa ovim Špancem, zaboravio sam kako se zove, koji je sa Korečom bio prijatelj, Koreče i dalje, ajde kažem, bio je mentor Olgi, sada je, valjda su i dalje prijatelji, on je preporučio tog Španca koji... Ajde, ne znam, bilo je mnogo, kako bih rekao, stativa kada su u pitanju Olgini treneri. I nije tajna da je Olga vrlo teška za saradnju i ona to i ne krije. Jeste, i to nam je pričala. Sa Kikijem je imala dobru stvari. Sa Kikijem, Kristijanom, što je preminuo čovjek. Da, skoro par mjeseci, da, ali to je možda moglo da bude ono super. Pa, međutim... Naravno, nego prosto ona ima izuzetno snažan karakter. I ona je tempirana bomba. Ako neko uspe da pronađe taj okidač, ja mislim da bukvalno ne postoji limit za njene rezultate. Da, da. Jer on ima sve, ali ima sve bukvalno, ima... Da ne pričamo samo o igri i o tehnici, jer to je naravno vrlo jasno koliko je moćno da... Kad kažeš samo, znaš, pod velikim navodnicima to moramo ostavimo, da je usmeri tamo gde treba na pravu stazu, znaš, ali to je... Pa samo glava, kod nje je samo glava. Ko je to lavirint čoveče? To je, znači, to ti kažem, ko pronađe taj, ono, znaš, ti sad imaš... Ti svaki trener dobije taj lavirint i nemaš 100 života, imaš jedan život. Pa da. I gotovo, ajmo sledeći. Pa da. A naći tako nešto, to je... Sklapaš kockice, moraju ono, energije da se pogode i sve. Da, da. Ali može ludilo da napravi. Južnjeva, polomljena glava. I imam jedan hejt za Viška. U jednoj od emisija Viško je preporučio da se odgleda film Donnie Darko. Ja sam ga odgledao i nakon toga dva dana nisam mogao da se opasulim. Toliko sam bio zbunjen. Nisam znao gde mi je levo, gde mi je desno. Da. Šalu na stranu.
E, viš, ovo je lepo kada čovjek pročita. Vi ste pravi reality koji uči nas mlađe pravim vrednostima u životu, a ne one bljutine koje se puštaju po nacionalnim televizijama. Konkretno, ja sam odrastao uz Viškove komentare i naučio mnogo toga životu zahvaljujući njemu. Pa on je bio moj idol. Bio sam ove godine na finalu Torina i nadao sam se da ću osvideti i izgrliti kao rođenu braću, ali nisam imao sreće. Srećni praznici, sve najbolje u novoj godini, samo nastavite da rokate jako kao što će Nole da izroka na Australijan Open. Brate moj, od ovoga živim, majke mi, ovoga čujem, to mi je, znači, kao da sam direktno ubrizgao u venu nešto. To je, puno ti hvala i to je zapravo poenta cele priče, južni me polimljeno glavo. Tako je. Prepoznat ćemo te po polimljenoj glavi. Kad se budemo videli, molim te, dođi da se izgrlimo, izljubimo. To kad čujemo. A Donnie Darko? Da. A dobro i ti si, brate. A ne, ali slušaj, ali to nije film, to nije tipa Damer, što je sada hype. Ne, okej, okay, ali, znaš, polupate, brate. Znaš, to je film koji te tera da razmišljaš o njemu danima i danima i danima i opet ne skapiraš u stvari šta se desilo. Nema šanse. Mladen Krasmanović, ja, drugari, koji segmenti igre su najslabiji našim teniserima, Fiće, Laci, Duci i Miša. Pa dobro, pričali smo puno puta o tome da se ne vraćamo sada, znaš, tako najlošije odrađuje. I drugo pitanje, da li... Izvini, samo, znaš šta sam skoro nešto sam gledao? Mi stalno kukamo kako kod naših igrača, srpskih igrača, kako generalno servis je dosta veliki problem. Vidi, niko osim Novaka, naravno, nema... Evo, slagat ću te kako beše. Mislim da svi ovi koje je pomenuo čovjek, sa četvorici, dobro. Uzimaju između 75 i 80% gemova na svoj servis. Što je malo. Što znači da gubi svaki četvrti, peti gem na svoj servis. A recimo prvih 50 igrača na svetu, zapravo, onih 50 najboljih imaju preko 80%. I ti, znači, krećeš stalno sa ti nekim hendikepom. Pa iz minusa. To je najvidljivije kod Fiće. Kod Fiće i kod Ducija. Pa i kod dobro, ali zapravo, Fiće samo... stalno priča naš o tome kako ne može da se ostane u svojim gemovima, da ima dva laka poena, da ima 30-0. Tako je. Znaš, kako si igra, onda mirno na 30-0. Pa samo Miša, samo Kesvanović donekle može sada već da se pouzda na to, da može lagano da onako odjezdi. Da, jer je stabilniji sa baseline. Jer je čvršći, ima bolji... Pa dobro, i Novak je na kraju krajeva, Novak ima recimo 85%, to nije zbog servisa. Nego zbog igre paketa, sa osnovne linije, pre svega, da. I drugo recimo, pitanje... izvini, molim, sad opet te prekinu. Da, ne veze. Najbolji procenat u istoriji tenisa, poena na drugi servis, je Nadal. Pa znači, što može da uđe u reli? Znači, ništa Isner, ništa Karlović, ništa Ivanišević. Ali vidi, Nadal je Saraj rani, brate. Znaš, Cibulkova, otvori poen i uđe u reli, posle trči... Uzmi ti meni poen, brate. Pa nema problema, pa da. Mladen Krasmanović, ja, drugari, čekaj, aha, čitam ponovo iz početka, kaže, i drugo pitanje, da li mislite da konstantno menjanje trenera kod igrača 25 plus godine ima ikakvog efekta? Pa ne mislim. Ne mislim, treba sa nekim da onako... Pa znam, brate, ali ako ne ide, šta onda? Pa dobro, mislim, znamo, ne možeš ti sad, znaš, na svakih 6 meseci, 10 meseci, godinu dana da menjaš trenera. Pa dobro, vidi, ima definitivno slučajeva kada je nestrpljivost. Znam, ali ti sa nekim nećeš ni krenuti da radiš ako nisi seo, popričao i našao se sa njim. Tačno, znači, treba vremena, normalno. Sa tim što je vreme luksuz koji ne može se priuštiti u modernom sportu. Svi traže rezultate odmah, momentalno. I što je jako interesantno, jako pričamo o ljudima, znači ne o deci, opet roditelji imaju veliku ulogu u tome. Roditelji su, pa bar u 50% slučajeva, kod profesionalaca, oni koji zapravo odlučuju ko će biti nečiji trener. Pa da. I svi su oni velika deca. Pa... Ali dobro, ovo je kao i 25 plus, pa možda malo imaju neke ingerencije samostalno. Opet, pogledaj, 25 plus. Pogledaj koliko
Cicipas ti 25 plus već. Pa da, moje iskreno mišljenje da nema neki veliki utjeci trenerni igrače koji su dugo na turu. Jednostavno imaju svoj stil tenisa i u tim godinama retko ko menja stil, ispravite me ako griješim. Pa nije stvar u stilu, nego u glavi. U pristupu. U hemiji. Moraš da nađeš čoveka i da ti taj čovek na tribinama bude oaza, oaza mira. Mora da ti pomogne da skapiraš kako radi igrica. Naravno, naravno. I veliki pozdrav iz Republike Srpske, iz Bratunca. Takođe, veliki pozdrav sa naše strane, Mladene. Ajde ja malo. Ajde, ajde. Rade, pozdrav za onog koji te pusti da se isparkiraš, a pritom ne parkira na mesto sa kojeg si se pomerio. Respekt. Nisam taj. Nisam taj, znači odmah stajem. Ako mi treba... Mesto, pa bez problema. Za ratiću. Momentalno idem u rat, ali staću tu. Gde sam za parking nema kompromisa. Može. Nasud Sandu, šta mislite o ijekavskom izgovoru srpskog jezika? Kakav utisak imate kada ga čujete? I koji su vam dijalekti najdraži generalno? Pozdrav iz Hercegovine. Izvini, o ijekavskom... Ijekavici. Pa, meni je okej. Pa slušaj, to je sasvim normalno, brate. Absolutno. Svaki jezik ima svoje dijalekte, naglaske, razne... Pa, Vuk je pričao ijekavicom. Hvala Bogu, to je... Posebno je o Hercegovina, meni to onako blisko srcu. Ja. Ne, ali svaki jezik na svetu imate... Ima... Naravno. Vidi, Kole i ja otišli, zadesili smo se u Kaluđerici, nekim slučajem. Kaluđerice, ko nije iz Beograda, predgrađe Beograda. Ja nisam razumeo što ljudi pričaju tamo. Znači, oni su, neka dva klinca su došla, pričala, a Kole, ja se gledam ovako, brate, kojim ovi jezikom pričaju? Ja ne mogu da ti prepričam sad kako je to zvučalo. Majke mi, nisam ih razume ništa. Tako da... Dobro, ajde neko Vranje, Leskovac, ali dobro, ima svaki onako geografski region, ima neku svoju karakteristiku. To ti kažem, tako da sve je ono, dobro, ovo Vranje, to nije srpski, brate. Dobro, da, ali... Da. Mislim, to su normalna stvar i ono, super, hvala Bogu. Promijenio sam nik, Mazgd Fejure. A promenio je ostaju u Zagrebu. Pozdrav, momci. Focus to do and impossible is nothing. Jao, to beše neki... Šta je to? To je neki slogan bio nečiji. Ne znam. Neka reklamna kampanja. Čini mi se da je nešto bio. Da li neka... Marka, nešto. Aj baš ću da ukucam. Da li nešto tipa Nike, Adidas? Pa vidi, nađe, baš me zanima. Božidar Nikčić, pod jedan, da li je Ferrer najkonstantniji teniser bez Grand Slema? Pa jeste. Evo sad, Rud kreće njegovim stopom. Adidas. Adidas. Impossible is nothing. Da. Ok. I pod dva, da li ste za to da Mastersi traju 7 dana ili da traju 10 dana? Jer ako traju po 10 dana, neki manji turniri bi mogli da izgubi mjesto u kalendaru. Pa zavisi. Mislim, ako su manji žrebovi, nema veze. Ako su veliki žrebovi, onda je to to. Pa šta Indian Wells i Miami su na 96, ili pa tako? Pa evo, sad su Madrid i Rim. Madrid i Rim su 96 od ove godine. Pa eto ti. Od sledećeg godine. Znači, sada Indian Wells, Miami, Madrid, Rim traju 10 dana. 32 nosioca, da. 4 od 9 traju sada 10 dana. Eto, pa to je okej. Okay. To je okej. Okay. I pod tri, da li vas je strah da Novak izgorio želje za osvetom u Australiji? Nadam se da neće sigurno. Mate. Neće sigurno, nema ni želje za osvetom, nema ničega. A Adelaide će da to tako lepo amortizuje i mi da će sve da dođeš na svoje mesto. Bitno, mnogo bitno, da. Ivan Anđelković, ja momci imam pozdrav i dva pitanja. Evo imam i pozdrav za tebe, Ivane. Pozdravim sve oni koji se iznerviraju kada izgube teniski meč. Svi. Da li vjerujete da će Mare biti nosilac na nekom od slemova sledeće sezone, trenutno 48. Pa šta ja znam, ide beton, ne brani ide mnogo, šljaka, ne brani mnogo na početku, da. Odmah Australiji može da sakopi mnogo poena i da bude nosilac za Roland Garros, nije nemoguće. Da. I pod dva, da li vam prilikom servisa ruka ide odmah gore ili je zamah simultano i u stranu? Malo meni, na nazad. Meni, da, meni ide, nemam reket, ne. Ja napravim petlju prebrzo. Ja napravim petlju, ovaj, ruku, desnu ruku spustim prebrzo i onda čekam. Izgubi tonus i onda padne sa... Nije mi, uopšte mi nije onako lepo sinhronizovan pokret, a Ivan ima perfektan servis. Da, koji su benefiti jednog, a koji drugog pokreta. U principu, sama priprema ne, sasvim je sve jedno. Da li će ići kružno ili će se odmah dizati gore, bitno je da se to što Viško kaže, dobra dinamika udarca, mehanika poklopi. Da to sve ima svoje, onako, pravo vreme trajanja.
A sad kako se sam reke dovedu petlju nije toliko bitno. Rade, koliko vas inspirišu ove masovne histerije oko dočeka i zašto ih prezirete? Uvek sam ih prezirao. Tako je. Aleksandar Grigorić, hejt... Moram da elaboriram zašto ili ne moram. Mislim da je dovoljno. Hejt za sve uslužne objekte koji su nesrazmerno digli cene, naročito hejt za pljesku od 500 dinara. Djeta, ja, jesi čuo, ima kruži na mrežama sad zezanje, kaže, muž je zahtevao od mene da budem seksualni objekat. Izričito sam odbila, sad sam ugostiteljski objekat. Petar Bogdanović, šta mislite o današnjoj partiji Nikole Jokića, upravo smo rekli Jokaru. Aleksa Vijatović, evo dva pitanja njegova, pozdrav za ekipu. Pitanje je da li vidite Lasla sledećeg godina top 40 i da li po vašem mišljenju u Srbiji treba više teniskih klubova sa betonskim terenima nego šljakastih, ako ne zašto. Dakle, Lasla u top 40 može svakako. Nije da mnogo brani, apsolutno. Tako da, jedan fin onako kontinuitet i pre svega Laslo, jedan onako ulazak u osminu finala nekog Grand Slema, tako bi legao, tako bi, znači, to je četvrto kolo, to nije nemoguće. Druga nedelja nešto. Druga nedelja, to je tri meča, znači, ako ovaj, problem je što nije nosilac. I da dobije neki, taj break, ono, našu kontinuitetu malo, da neke setove dobije dobro, tesno, vidiš da je u finišu posle onog rekorda je počeo dobije taj break jest, non stop. Jest. Tako da mislim da to pa se, to je okej. Okay. Ali jedna velika pobjeda na Grand Slamu, da izbaci, pošto nije nosilac, padamo u nosilac sigurno u prva dva kola. Da nekog onako dobije. Tako je, na njegovo mesto i dobiješ jedan meč i recimo da dođe do tog ponedeljka, druge nedelje, uf, kako bi to leglo, to bi bilo... Baš lepo, to bi baš bilo dobro. I tenis klubovi, beton ili šljaka? Šljaka, apsolutno, zato što koliko god je tendencija sada da se igra na betonu i naravno najveći broj turnira na betonu, tenis je izuzetno širok. Naučiš ga na šljaci, ne moraš da se takmičiš, sprečava povrede, čuvati zglobove. No. Divna podloga, jeste nezgodno, jeste onako prljavo, uđe ta šljaka, u uši ti uđe, u onako sve pore kože, u čarape, ne mogu da se operu, ali mislim da šljaku ne treba menjati, da je treba negovati. Ali šljaka, zimi, balon, je li ima nešto gore? Ne zagrebao. Zlo. Ne kažem ništa, ali ima svoje prednosti. I Aleks, još jedno pitanje, da li postoji neki igrač kojeg ne bi ugostili u emisiji ili radili neki intervju s njim? Ne. Ne postoji, čak i ako ga iz nekog razloga, ne znam, imam neke antipatije bilo kakve, zbog nekog razloga pitao bi ga baš to. Pa upravo to, ne, nikak, ni sa kim nemamo sada ni neki, ne znam, klinč, niti bilo što slično. Ono, da. Filip Marić, ali znaš šta, sviđa mi se kod Filipa Marića, znaš kakav mu je avatar, oni rafini rogovi, znaš. A, logo oni. Da. Momci, srećna nova godina i sve najlepše u 23. Hvala takođe. Imam dva pitanja. Šta mislite o tome što Rođ više nije u rafinom timu? Nikada nisam čuo za ovog Argentinca koji se priključio umjesto njega. I drugo pitanje, koji je za vas najveći teniski trenutak u godini? Za mene je finale Australijan Opena. Onakav roller coaster se možda nikada neće ponoviti. Ono 0-2-3-2, da. Pa imao ga je Medvedev i to je stvarno trenutak koji je onako determinisao njegovu sezonu. Mislim da je gubilo to. Ubilo ga je. Jeste. A ovaj Argentinac je sa Nadalove akademije. Znači, to je čovjek koji radi od prvog dana na akademiji i jeste nepoznat, bio je igrač. Koliko znam, ništa specijalno, bio je neki Future Challenge igrač, ali je upravo ono što je neko pitao pre toga. On sigurno nema blizu tenisko znanje ili šta god, da bilo šta nauči Nadala, ali očigledno čovek koji je Nadalu preko potreban iz nekog drugog razloga. Dobro utiče. Sjajni su drugari, 100%, dobra energija, verovatno je tu da proba da ga motiviše kada treba, iako Nadala zaista ne treba motivisati. Motivisan sam po sebi. Uvek, naravno, ali prosto nekako je lik koji Nadal, kada ga vidi u nekom trenutku na treningu, vidi da je u boksu, da sedi pored nekoga, pored čiske, pored supruge, pored bilo koga, to je lik koji redukcija stresa. Tako je. I Baja Seljak sad ima odgovor. Naravno, finale Australijan Opena bez Novaka Đokovića nije finale Australijan Opena. Ono je bilo više kao diploma Nebojše Stefanović i doktora Siniše Malog. Jo, razbi se. Ja s tebi kažem ćevapi bez luka, ali ovo je još gore. Realno. Selo bez crkve. Au. Žena bez brkova. Možemo još. Ređe, krenulo. Ne, ovo je kraj. Dobro.
Nolo, pozdrav momci, imam dva pitanja. Pod jedan, kojom prosječno brzinom udara lopticu amatera, kojom profesionalac? Pa zavisi kakav je amatera, profesionalac. Pa recimo da, da oko 110 idu osnovni udarci, a servis može ono prvi od 190, pa najviše prosek je možda tu negde 190-195. Mislim da je sada malo jače prosečni ovi, osnovni forehandi, backhandi sad idu, boga mi, vidi, na... Vidi, ja sam radio... 120-130 u proseku. Backhand ne još, forehand da. Tako, tako, Del Potro forehand išao 160. To sada ide... Dekno je Verdasco. Igrao je završni turnir sezone u Londonu dubol. Dekno je dijagonalu forehand, ok, dubol polje, on je bio malo šire levoruk. 189 na sat forehand. Dobro, 2000, da. Recimo da je 13. 12. su Granollers i Lopez uzeli dobro, dubu. Dobro, te neke godine, da. Ovo je sa Marerom uzeo, onda je 13. Jako je teško i to se stalno, ko je najjači forehand ikada odigran? I obično se pominje Mofisov i Blakeov. Ona je da. Šibo, Blake, da, forehand. Da, Blake, forehand i to konkretno u jednom meču, evo sad, ajde, ko da sutra ne postoji. Jeste, pošto se baš... Ajde, dok ti tražiš drugo pitanje, koju školu završio čovjek čije se ime ne spominje? Čovjek čije se ime ne spominje završio režiju. Čuti, ne smiješ da pričaš ništa. A nikakvu informaciju ne smijem da dam. A dobro, ovo je baš široko, znaš. Evo ti, 199 na sat, James Blake, 2011. US Open. Da, navodno, eto, navodno to je, ali to je, znaš, to je jako teško, mislim, sigurno nije najjači ikada, ali eto, najjači koji je neko uspio da izmeri u nekom trenutku, znaš šta, pitaj Boga i šta da to je pogodi teren. Tako je. Marko Dobrilović, Emi Martinez, golmanska klasa, ako ne najbolji, onda sigurno top 3 u Premier Ligi. Izvini, ko? Nije? Emi Martinez. A, golman. Pocijenjen mnogo u prošlosti, sad je pokazao kakav je golman. Pa jeste, ali je bolid. Mislim, izvini, ali moram kažem, kakav treba da budeš ono glava da dobiješ zlatnu rukavicu i ono uradiš, znaš. Pa ne. Šta je? I posle kao to sam Francuzima koji su me vređali. Pa šta god da su uradili, brate. Gledaju te, bre, gledate milijarda ljudi te gleda, ti se ponašaš kao poslednja seljačina u nekoj tamo, teo sam kažem, Dorčarskoj ulici, sad se sedi da smo da Dorčalu na sačeka neko ispred, sad ove, kad završimo. Pa daj, to stvarno nije normalno, znaš. Ne, mislim... Jedno je biti šmeker i ne znam, čak i ako treba spustiti nekome navijačima, nekako i staviti na svoje mesto, izbaciti svoje frustracije, šta god, a raditi to na najprimitivniji način, to nema veze sa sportom. Pa istina. Božidar Prgonjić, pozdrav društvo. Imaju li braća Sabanov potencijal za velike titule? Sve najbolje u novoj godini. Hvala takođe, Božidare, tebi i familiji tvojoj. Pa, sjajni momci, super titule. Igraju, ali fali nešto. Ja mislim da tu fali prosto, kako bih rekao... Moštrina, prodornost udaraca, nešto... Suviše su fini, suviše su, da, onako, na note. Na malo moraju da tresnu tu loptu. Ali obojice su toliko fini momci, ovako, što često pričamo da je to u modernom sportu hendikip. Pa da. I uglavnom Ducija tu Lavić, onako, stavljamo kao klasičan primer. Da ako si pre-fin, ti u vrhunskom sportu ne možeš da dođeš do samog vrha. Mislim da malo oštrine fali ono. I, nažalost, nisu mladi. Znaš, mislim, oni će tek igrati najbolji dubl. Ko je stari, Ivan ili Matej? Ne znam. Ne znam. Ko je? ne znam. Ali oni imaju sada već 30 godina, tako? 29, 30 godina. A tu su negde, da. Tako da to je... Igraće oni još... Ja mislim da će Zenit biti za godinu, dve. Ali, ne znam. Jokić Nikola, pitanje za bojicu. Evo ga. Pa ne vredi. Pa, šta vi mene tu prozivate, misliko, a? Da. Da mogu da biraju u kom vremenskom periodu bi volili da su se rodili. Ko ti ja? U ovom sada, da. U ovom sada? Ne, nema šta. Ja volim tu gde sam. I stvarno uživam. Šta fali vremenskom periodu? Ma fali mnogo, ali... Naš je, brate. Ali bilo je gore nekad, ono, definitivno. Naš je, brate, šta fali. A drugo pitanje, ni jedno ni drugo. Vinjak 5 ili tequila? Ma, kakav vinjak, brate, to... Tequila, svakako. Ako piješ kako... Nije, pazi, kako treba. Ako moram da biram... Po propisu. Pa, otko znam. Ne znam. Rakiju ne pijem, a vinjak deram. Iz kengura, znaš? Da.
G. Goksi. Pozdrav svima. Kako se sada vratiti na normalan fudbal posle onakvog finala? Da li je po vama penal Argentini protiv Hrvata regularno dosuđen? Ajde. A regularno, brate, kad to ne može da ne bude penal. Mislim, ja kapiram, to je polufinale svetskog prvenstva, mnogo veliki meč, ali krenuo je na loptu, nije pipnuo loptu, nogu ostavio ovako, sudar. Pazi, to da je košarka, to je faul u napadu. A brate, ovo nije košarka, ovo je fudbal i vrlo je jasno, tu nema govora da je penal čisto suza. Sad, jeste malerozan, a šta da radiš, ali to je tako. Munje, kengur ili mrtav ladan? Kengur. Kengur, pa kengur, munje, pa mrtav ladan, nisam neki fan, ali ne, kengur, kengur pa munje, to mi je jedno onako. Jedno čekamo ove gradacije. Nove munje, ove koje će da budu valjda jako dobre. Ove, ali volio bi da snimi drugi deo Kengura, to bi te bilo. To je top. I ja jedva čekam Vesele 90-te, brate, ide serija nova. Posle Veselih 70-te. Posle Emilin Peris, Vesele 90-te. I Dona Kelsa, pa šta ti je... Ove, Nikola Radosavljević, što mislite, da li može Zvezda na F4 Euroligi, košarkaški stručnjak? Na F4, Pa dobro, ozbiljno. Ali vidi, znaš, to su sad rezultati neki koji daju onako polet veliki. Pa vidi, dovolika paca, ako dovedu Polonara, ko što pričaju, ako dovedeš nekog tog centra, to je već ozbiljna... Ali opet, znaš, mislim, pitanje je. E, vidi, Aca Petrović, si čuo šta je rekao? Kaže, što Zvezda i Partizan igraju ABA na Razon Ligu? Znaš, kao bez veze, imaju budžete koje... Da, zašto kao da igraju... To je, ABA je smišljena kao razvojna liga za mlade igrače, kao što ovi traže ovde, i što je meni potpuno okej. Okay. Ali kad bi dobili, naravno, licencu da igraju svake godine na Euroligi. To već ima smisla, ali ovako je stvarno bez veze. Ti znaš da će igrati... Mada budućnost... Ma nije poenta samo igranja Zvezdi Partizana to da su najjači ili ne. Treba da postoje i takvi timovi u ABA ligi, gledajući regionalno, ne možeš bez njih. Možda mogu da odigraju sa nekom drugom postavom, sa nečim, ajde govorimo o snazi, to što ti kažeš budžeti, evo sad Vildoza, ne znam, Kampaco, pa i Partizan ima sjajni igrače, znaš, i trenere kakvi imaju, ali... ne može ABA liga bez ta dva tima. Govorimo o imenima, samo o snazi ekipe. Jolić Nikola, mišljenje o Marijanu Mijeljeviću. Marijan je naš kolega, dragi, koji je počeo da radi na Sport klubu. Ne znam da li to znaš, on je prve korake komentatorske napravio na Sport klubu 2007. 2008. recimo tako nešto. I onda je otišao u Bosnu i evo, baš smo se čuli pre neki dan, neki podcast ima i hoće da me uključi, tako da, eto, to ćemo da... Ima Marin jedan onako specifičan, kao bih rekao, šmek, ima i kontroverze iza sebe, ali, ko što reče Čeda Šoškić, naš, pominjamo ga stalno, ako si novinar, a nemaš nijednu tužbu u životu, ti nisi novinar. Istina. Šari, pozdrav momci, koje novogodišnje filmove gledate? Po moje preporuci, Sam u kući, prvi i drugi deo. Da, klasik. Priključujem se. Klasik. A ima ovo Love Actually, znaš ovo. Ma da, ma ima, okreneš onu divu, znaš, i nema problema. Svi su tu, ono, poređani. Da. Nisu baš blockbusteri, ali uglavnom ide ista potka. Ono. To je Nikola Radostavić pita da li Nole može se vratiti na prvo mesto već posle Australije. Jo, nisam radio matematiku. Može, tako, to je to. Ima tačno 2000 poena manje od prvo koliko daje Grand Slam. A plus igra Adelaide, apsolutno. Da, ovaj će nešto da odbrani. Pa, teorijski da, matematički je okej. Da, u stvari, Alcaraz, šta biš uradio? Zaboravio, stao mi mozak, šta je radio u Melbourne prošle godine? Pa čuj, možemo... Treće kolo. Pa tako nešto. Publika, pomoć publiki. Pa eto. Bravo. To, Johnny. BR7, veliki pozdrav za obojicu. Moram da pohvalim Ivana koji je mnogo napredovao od početka emisije i takođe pitanje za obojicu. Od početka ove emisije? Da, večeras ili? U kom gradu biste živjeli izvan Beograda? Inostranstvo. Pa neka Evropa. I nešto bliže. Znaš da bi ja, sad ću opet kažem da se kretem. Anchorage. A, u Aljasku odiš tamo i Bog te zaboravi. Tako je. Zdravo. I zima. I tamo je, zima je. Imao sam ja dogara, studenski poslovi, ono, odeš za vreme raspusta, juni ili august, po 3 meseca, radiš po 6 poslova u hotelu u Anchorage-u. Da. Zaradio je neku kintu, uzeo je neki Cadillac stari za $900.
Malo je radio sa ribom, verovatno smrdi na ribu sad poprilično i dan danas, sve, ali dobro. Sve, sve, sve radi. Znači, od Anchorage-a je se spustio kolima u Miami. O, brat. Sve pare potrošio, vratio se kući samo s jednim ovako laptopom. Kakav si mislim. Ali je napravio putovanje vrhunsko. Jeste on tu akumulirao nešto, nešto kinte, jer je stvarno radio po tri posla. I ostavio je na parkingu na aerodromu taj Cadillac, seo na avion, ne, i vratio se kući. Da. Dao si mi strašan za pozdrav, ali to ću kad dođe pozdrav. Ajde, lagani ministri, aha, ajde čiti. Dva pitanja Nikole Jolića, još koliko je po vama bilo otkrovenje... Ko je po vama bio otkrovenje svetskog prvenstva u Kataru? Pa ako ćemo po reprezentacijama Maroku, nema šta. I ispratiste li situaciju oko selektora Bosne i Hercegovine, vaše mišljenje o Hvariku Hadžibegiću? Nisam pratio, moram da priznam. Šta je bilo? Stalno sam mikljom ovdje bilo u emisiju. Da, stalno se ovdje javio u emisiju. Ovo je sjajan lik, strašan stručnjak, ali iskreno nisam pratio sad sa selektora, nemam pojma što se dešava. Ali oni uvijek imaju šokove. Moment je dobro, da. Street Ballers 11, zadnja tri puta kada je Novak dobio u finalu. Rafa 19, Tim 20, Medvedev 21, Australian Open. Taj poraženi teniser iste te godine osvoji US Open. Da li je ikako moguće da Nole pobjedi samog sebe i da uzme titulu na obe strane? Da, vidiš, stvarno, ja, to, vidiš, to mi nije... To nisam uspeo da... Je li tako, znači? Pa, ako čovjek kaže, da. Onda je tako, pa da. Jeste. Rafa 19. Pa jeste, tako je. On mu uzao US Open, ovo je uzao 23. Pa da. Pa moguće, što nije moguće. Što da dobije samog sebe, a? Da dobije samog sebe, vrate. Nole može sve! Noleta, vrate. Kremer proti Kremer. To. Mihajlo Jakovljević, pozdrav. Pitanje je na prvi pogled kontroverzno, takve volim. Ali ako se razumeš u kalendare, pitanje apsolutno ima smisla. Mišljenje o tome da li SPC treba da slavi rimski Božić 7.1. ili Milankovićev 25.12. A sad Boki Lele kaže, naranđast, ne, istripao se nešto. Dobro, da, sad ali malo je... Ali prihvatimo to tako i kako, prihvatimo to kao tradiciju. Da. I nema razloga, čini mi se, oko toga se sporiti. Da, okej. Nego Boki Lele, mislio sam da se nadovezuje, ali kaže, da li ste ljubitelji sireva i kojih? Pa, da, okej. Okay. Ja sam provalio podno divčibara u selu Krčmari, kozi sir domaći i odličan i stari i mladi. To mi je skroz okej. Okay. A ono, kao, znaš, genetski, moraš po kodu onaj sir iz mješine. To je uz lozu dobru, posle par loza, okej, može, znaš, da prođe. A mene sad sramota da kažem, ali ja volim francuski. Uzeo sam one kamemberove, naravno, ali ja volim vrbrijeve, volim te malo, znaš... Kakav je bio onaj iz Istrstava? Vrhunski, ali volim i fetu ovu našu, naravno, Bože. Pa dobro, da. I Mateja Burić pita, jeste li pogledali video 89 razloga zašto ljudi ne vole Đokovića? Nešto sitno, nisam gledao sve. Da, misliš, što bih gledao, to je... Pa biš ga obacao reket pa ga ne vole. To je napravio neko, naravno, ko ono, apsolutno ne voli Novaka. I onda će te ubediti da u stvari to tako, i ti treba da razmišljaš. Ne, mislim da mnogo drugačijih aspekata treba staviti u prvi plan. Ma dobro, naravno. Da bi se o nečemu na taj način razgovaralo. Novak je dao ljudima materijal za tako nešto. To stoji. Dao je mi materijal zašto se to desilo. To smo pričali mnogo puta i na razne načine. Ali im je dao materijal. Međutim, čovjek koji apsolutno ume da se izbori sa time kao niko na svetu. Tako da nema problema uopšte. Luka Milošević, pozdrav momci. Imam dva pitanja. Pod jedan, Messi ili Ronaldo? Za mene Ronaldo za uvek. A meni ipak Messi. Messi. Da. Prime Vavrinka ili Prime Delpo? Ipak, meni Vavrinka ipak. Mrtva trka. U Prime-u mi je Vavrinka. Ali Delpo imao veću harizmu, po mojom mišljenju. Da. Samo onako pojava na terenu. Da. Zbog toga i ono finale sa Noletom Amerike 18. Ono je, dobro ima se. Znaš, baš je ono, znaš kakvu ekipu je skupio, kupio gore boks, došli ljudi sa argentinskim dresovima, znaš, haos napravio. Baš mi je bilo onako super. Znaš, Vavrinka i malo imao neka ponašanja koja nisu bila toliko opuštena kao Delpova, recimo, ako to mogu tako da definišem. Evo sad, Vukašin Đođić baš pita o dolasku Kapaca u Zvezdu, Vildosi, kad si pomenuo Argentince i zastave Argentince, koji su postali must have na Zvezdnim utakmicama.
O tome smo pričali. Boki, Lele, pozovite u goste Vojina Dekovića. Vidi, Voju znam jako dugo i sa Vojom sam gledao sa posljednji put. Hoćemo vlog iz Đurđevka da napravimo svojom. Ajde. To bi bilo dobro. Ajde. Kapiram da će dođe, mislim, svake godine tu nema. Ali gledali smo, zajedno smo gledali protiv Brazila, Srbije-Brazil i Srbije-Švajcarske. I sa Vojom je, kako bih rekao, sve nekako lakše padne, jer posle onog smora i onog poraza, Voj je našao način da se smeš, da ti se vilica trese od smeha dva minuta posle utakmice. Tako da, definitivno ćemo da napravimo nešto, da. Andrej Milić, poštovanje momci, šta mislite o situaciji na Kosovu i Metohiji? Uf, a, brate, šta mislim, pa... Ajde, preskočim. Mislim sve kao i o svakom ratu na svetu, sa tim što ovu situaciju pratim emotivnije, pošto je moj narod umešan u to, naravno. Ali dokle više, to je... Nećemo. Bolje ne. Vladimir Carević. Aha, najinteresantniji intervju svi koji sam imao, Vladimir Carević, bio je u Tenisu Savjezu Srbije već dane 2016. radi volontiranja na Davis Cupu. Po ovom priliku želim da pozdravim te ljude koji su tada bili, najviše Nedu, Caricu. Neda je inače portparol Tenisu Savjezu Srbije. E, sada je portparol... u Ministarstvu sporta. Ili Olimpijskog komiteta. Ja sam shvatio da je Ministarstvo sporta kod mnog ministra Zoran Gajić, jel? Ili kod... ili Olimpijskog komiteta kod Bože Majkovića. Stvarno? Ne znam. Pa ja sam sa Stefanom... Dobro, onda si ti... Nisam siguran. Dobro, ja mislim da je Ministarstvo sporta. Dobro, dobro. Da, dobro, jako lepa sećanja. I evo, Vladimir kaže, poručio bih mladima da volontiraju kad su mogućnosti iz mnogo razloga, svi su pozitivni. Imao bih svašta još znam napisati, ali smorit ćete se vi, slušalci, ali dobro. Ne, to su stvarno okej, ko nekad ove radne akcije? Brčko-Banović. Brčko-Banović, pa kako? Idemo, dajte veću lopatu. Tako je. Helena Grej, slučajno naiđoh na sportski žurnal od pre tačno 20 godina. Teniske teme koje su tada bile aktuelne. Slobodan Živinović postao predsednik TAS, Armenulić poručuje da je Jelena Dokić premlada za tu poziciju. Pre 20 godina. Da. Rusija igra finale Davis Cupa u Francuskoj. Martina Hingis izgubila tužbu protiv Brenda Takini. To se nećemo uopšte. A ovoga se sećam, znači to je 2002. To je ono kada je Valjda. Znaš da Južni dobio neke mečeve, ne, ono izvuku 0-2 do 3-2. Možda je to baš bilo tada, te godine. Pa da. Da. A da si izvukla pre 30 godina, onda bi čitala moje tekstove. O Bojanu Vujiću. Jeste. Tačno. Jel imaš ti nešto? Imam teniski fan, da li ste vidjeli listu najboljih tenisera svih vremena, autora Tenis Abstrakta, prvi Lever, drugi Graf, tri Navratilova, četiri Novak, pet Federer, šest Serena, sedam Tilden, osam Rafa, devet Ever, deset Wills... Aha, Wills, tako je. 11 Seleš, 12 Borg, 13 McEnroe i tako dalje. Si nekada otišao na Tenis Abstrakt? Jesam, ali ne detaljnije. Interesantan sajt, jako... ja sad ne znam da li to piše jedan lik, znaš. Inače, jako siromašan, onako, bukvalno je socijalna varijanta. Da, izgleda kao da je kucano na mašini, znam. Tako je, ali znam o čemu priča on. On je napravio na osnovu nekih parametara, znaš, kao got. E, sada je on imao neke svoje, kao što je ovaj čovjek nama poslao neke... Iz Niša, profesor matematike. Tako je, on je opet napravio neki ovaj... Miodrag. Da, ovaj čovjek je napravio nekoliko parametara, slagaću te, da li kao koliko je titula uzao ukupno ili kako je neki 5 godina u prime-u, tako nešto je on po nekom svom. Ali opet kaže, ok, ljudi, ali subjektivno je. I zato mu je Lever prvi. Znaš, kao Rod Lever je broj jedan, kada se sve sabere, on je, a vidiš, recimo, Novak mu je četvrti, Federer peti, Nadal mu je osmi. Samo da je Nole ispred njih. Eto, da. Nikad ta tema neće biti, naravno, do kraja. Ne može, ne može, jer jednostavno mnogo je nepoznatih ujednačenja. Normalno, pa kako. I to je to. Klipator 3, pozdrav momci. Klipator? Da, Klipator. Odlično. Pozdrav, momci, da li možete da mi preporučite neke knjige vezane za sport i možda kako da ih nabavim? Molio bih vas. Knjige za sport? Da. A kakve, stručne knjige ili ne piše? Pa ne znam. Ne znam, ako je beletristika neka,
tanko dosta. I za sport, baš je široko. Ajde napiši pitanje, molim te sledeći put, konkretizuj samo nešto pa da ti malo su stručne knjige, pa ima toliko, dosta toga se može preporučiti. Helena Grey, vraćate se kroz vreme, opet Helena, u srednji vek. Pred vama je car Dušan, znači to je neka 1300 i neka, 14. vek. Možete samo jednu rečenicu da mu kažete, šta bi to bilo? Dobro, Dušan silni, to je Dušan silni. Dobro, on je jedno od najvećih, kako bih rekao, ličnosti u istoriji srpstva, tako, to je prosto... Je li tako, bio je kontroverzan, bio je... Stefan Nemanja, bio je sve što, znaš... Pa šta, šta bi ga pitao? Ja bih rekao Burazeru, pojačaj zakon i ostado smo bez svih mora koje si uzao. A da, Dušanov zakonik, da. Rekao, pojačaj, još jače. Da, ali čekaj, beše ono, on nije svetac zato što se sa crkvom, imao je problem sa crkvom. On je ženu odveo na Svetu Goru. Što je tada bilo? A da, on je bio potpuno kontra. Ali znaš koja je bila priča? On je ženu odveo na Svetu Goru, a ženska noga ne smije da dotakne, ali su je zato nosili sve vreme. Znači, nije nogu spustila na... Ali crkva je rekla, važi Burazeru, ali to baš... Znači, nećeš na tu foru danas. A dobro, ne ide, oni sa... Malo su drugačije nastročili, formulisali to. Znači, otac njegov... Pa ubio ga valjda, tako? Tako, pa da. Da li oca... Jo, ja se ne mogu se setim. Ja mislim da ga je ubio. On je bio sin i bugarske... Kako je što? Mama mu bila bugarka. Mama je bugarska princeza, je li tako bila? Tako, tako. Pa i žena mu je bugarka bila. Pa da. Žena mu je bila od bugarska princeza. Ništa, pojači zakon, brode. Pojači zakon. Još jače. Seci noge, seci ruke. Sve, seci sve. Vladimir Carević, pozdrav najbolji dvojica kod Mirilarom, čovjek je za kamere, hvala. Filip Elez, omiljeni turniri u svim kategorijama i zašto? Brate, kako misliš, omiljeni turniri, Wimbledon, šta da ti kaže Raja, zbog svega. Da. A šta sad, hiljadarke, pa da spuštamo dole pestotke, ne znam. Da, Filip Elez pita i da li ste protiv servisa ispod ruke? Nisam. I da li je to okej kad se uradi sa šarmom, kao što to radi recimo u Bubika, ne ponižavački ili misli kao da je to podcenjivanje protivnika? Mi smo dosta pričali o tome kada je bilo aktualno. To je generalno postalo kao jedan legitiman taktički način da se osvoji poen. Tako da mislim da to više nije sporno uopšte. Jeste. Pa i Becker je to protiv Agassi odigrao na jednom US Openu. Znaš, ovaj ga je i šamarao servisima, Becker. I Agassi da napravi štos, sakrije se iza linijskog sudija pozadije, ono 9 metara od osnovne linije. I ovo je, da. Brani servis i ovo je samo ubaci, znaš. Dobro. I poen je dobio Becker, sudija je zvao poen za njega. Stvarno? Da. Međutim, obojica, odnosno Becker, rekao ko ne dolazi ovdje, da je kao igra, stvarno, znaš. I onda su se vratili i onda su odigrali taj poen ponovno. Dobro, ali kada je to Chang uradio Landlu na Roland Garrosu, to je bio tada tektonski poremećaj. To je bio skandal na skandalima, da. I to je prvi put bilo zapravo na... Dakle, sve se svodi na to kakav motiv ima igrač, ali to je subjektivno, to ne možemo nikada da znamo. Možemo samo po ponašanju inače igrača da nagovestimo da li mu je možda stvarno motiv bio da se sprda sa protivnikom. Tako je. Eto, ništa drugo. Radovan Džuver, kakva je ova godina vama bila nevezana za tenis? Pa, trudimo se da bude dobra. Okej je bila. Turbulentna. Uspuni i padovi. Ono, burnouti i ostalo. Klasika je, standardno. Živimo život. Ništa strašno, da. Ja imam još par pitanja. Pa nisam ni ja nešto sad spektakularno. Evo, Joel333. Pa i nije da nisam. Jeste čuli dva nova albuma od Peppersa? Pozva nisam. Oni su mi postali toliko više da neslušljivi. Ne mogu više, stvarno. Obožavao sam ih. Sad su mi Peppersi postali... I evo, ja da završim pa da legano zatvorim moj komp. Pita Filip Elez, da li više volite Fognini ili Berrettinija? Fognini. Takođe. I to je bilo, to je teniski fan, kaže, kraj godine, reda se sumira. Top 3 najbolja teniska trenutka, događaja u godini, to smo pričali. I Vladimir Namčevski, pozdrav iz Skoplja. Skoplje, pozdrav.
Profesor Govedarica, izvolite do kraja. Podime baš. E, pa evo, ajde, baš da krenem onda. Marko Pantelić kaže, profesor Ivane, doći je trenutak kada će Alcaraz naučiti svoje lekcije klinac je. Hoće, sigurno. To sam i rekao dosta puta. I Novak je krenuo svoju kaznenu ekspediciju sa 24 godine. Potpuno se slaže Marko. Izuzetno poštujem to što Alcaraz radi. Vedran Pejić, je li moguće da su stavili narandžastu boju podloge na egzibiciju? Je li moguće da je Novac uništio estetiku? Majke im ga megalomanske. Moguće je. G. Goks, je li poznate Nikolu Jankovića i kada ćete zvati Lončeta ili Vladu u goste? Pa Lonče Vlada su veliki ljubitelji tenisa, tako da... I Lonče posebno. Lonče posebno. Kada kažemo tenis, dobio ospice. I ono malo kose mu se digne na glavu. Znači, po vampirima. Vampirima, krsti i beli luk, da, Lonče da kažeš tenis bešte, i gotovo. Bešte, da. I onda mu kažeš, ali tenis te hrani. Od tenisa živiš. Da. Ču ti jedete tenisa. E, dobro se mešta tako pitanje. Ko je Nikola Janković? Mislim, Nikola Janković? Da. A šta je pitanje? Pa kaj li poznajemo? Pa, Jody, bre! Pa, čekaj, ti se Janković prezivaš. A si ti poslao pitanje? Nisi. A, imaš fanove, jel? Ko ti pisao, devojka, dečko? Čekaj, imaš botove, jel? Evo, poznajemo. Super je tip. Ko je? Kako se zove? Ne, ko je napisao pitanje? G. Goksi. Nisi imao pojma da se tako prezivaš, majke mi. Izvini. Radovan Džuver, zašto Viško nije komentarisao ovu egzibiciju? Zato što je Viško džomba, zato što je Viško sa velikim činom. I nema razloga da se valje u blatu sa nama pešadijom. Marko Mladenović, dok nema toliko tenisa, pitanje za vas da prokomentarišite malo Zvezdu i Partizan u Euroligi i ovo povećanje, to jest izvor njihovog finansiranja. Ma, ne znam šta bih ti rekao, izvoru finansiranja. Slušaj, o izvoru finansiranja... Pravit ćemo nacionalni stadion, to je važno. O izvoru finansiranja bi mogli da pričamo. zato što nije kao što ljudi misle. Delom. Velikim delom. Del. Ali ne smijem da pričam, prosto nije na meni da sada pričam ni na tebi šta i kako, ali izvor finansiranja je... I još jedno moram da spomenem, Radeta Bogdanovića koji je posljednja emisija o svetskom opet izdominirao i nazvao Kokezu carinikom treće smene i pomenuo Baneta Ivanovića, o koga se reprezentacija ogrešila, jeste... Dobro, Rade, da. I mi smo pričali o Radetu u pozitivnom smislu. Ovo za Kokezu mi se sviđa jako. Carinik treće smene, bravo. Još da je mađarski carinik treće smene, nema gore uvrede na svetu. Ognjen Jokić, možete da objasnite format United Kupa. Pričali smo o tome koliko se igra singla muškog ženskog, miks i jedan singl muški, jedan ženski. Ne. Kako ne? Ne, prijatelj. Jel me zezaš? Dva singla, dva muška singla, dva ženska singla, dubl. Ali sam ja omanuo. I to se igra šest grupa, Po sedam kamenova svake tri dana. Kako ne razumeš? Bukvalno tako. Vidi, slagaću te, ali mislim da je za polufinale tri meča četvrtfinala i pobednici idu u polufinale i četvrti idu u polufinale koji ima najviše osvojenih mečeva, gemova, setova. Neki ćemo da poginemo, a neki nećete ni da radite. Znamo se, brate, koji hibridi, ljudi, šta radite strašno, više s tim? Biće dobrih igrača da to prenosimo. Mili, počinje, gde je granica? Stoji, se prijavio da radiš ovo za ekstra pare. Važi. Yes. Počinje 29. Biće dobrih mečeva, kažem, igra Nadal, igra Švontek i tako dalje. Biće to nešto. Meni se ne dopada previše ideja sama po sebi, ali ajte, da damo šansu. Previše tenisa i u tome čega ima previše, gubi se draž. Nemaš ti sad poentu te priče. Jeste. Znaš, šta bi bilo da je svetsko svake godine? Ništa. Sad doći na tri godine. Pa bez veze. Da. Pa ne, fora je da čekaš. Tako je. Radovan Džuver, aha, ajde, kaži. Goran Kostić. Da nije onaj Goran Kostić. Ne znam, kaže, hoću ja da gostujem. Kole, ako si ti, napiši mi... Trepni. Napiši Jozo daj vode, da znam da si ti. Vidi, Tenis Lover kaže, sredite ovu stiku, ljudi, molim vas. Znači, da je opet nešto malo baguje ili tako nešto. Tako da izvinjavamo se ako nešto... Produkcijo. Da. I gazda kaže, počneš Viško da napišeš par reči o... Da ne kažeš par reči Siniši Mihajloviću, da li se ga poznao lično anegdote i evo, pa baš sam pomenuo ovo, recimo. Pa da, pričali smo o tome. Da, znao sam ga na Ćao, nisam ga znao ništa više. Radovan Džuver zaslužio Ivan pauzu, radio je 5 dana po 3 meča, naš direktor se ne slaže sa time i jako sam ja svim srcem uz ovu tvoju konstataciju. Billy Baron, Viško care, vodi li nas Duško do evropske medalje? Koje evropske medalje? Koji Duško? Pa Ivanović.
Aha, medalja je verovatno Evrolik. Pa ne znam sad, mislim. Da. Ja pretpostavljam da je to. Pa vidi, Ivanović je preporodio ekipu totalno, to je... A Billy Barron piše. Pa da, Billy Barron koji je dao sad, koji je dao trojku za Armani. Tako bilo ili kao nešto? Nešto, kao tišina, kao smirite se u tom fazonu, da, ali kao nije želeo, nije to mu je, znaš. Vaši. Ne, samo sam podigao zbog kamere, gestikulacije s obe ruke bila. Ozmo je crtice, veliki pozdrav za Višen Go, imam ili za Viša. Ajde. Si spreman? Ajde. Foden ili Saka? Foden, ubit ću te. Šta? Foden, evo ti, izvini, brat. Pa totalno, mislim, drugačiji igrači, ono, drugi ulog je. Ajde, ne znam. Rashford ili Grealish? Foden. Rashford ili Grealish? Da. Grealish. Salah ili Antony? Salah. De Bruyne ili Prime Ozil? De Bruyne. Eto. To je to. Baja Seljak, dečaci, jedno pitanje. Jeste li gledali Persian Lessons? To nikako da odgledam. Ali sećaš se, to su nas pitali, smo to i obećali bili da ćemo gledati. Sećaš? To je još jedno od niza obećanja koje nismo ispunili. Gledali smo. Evo, oću majke mi. Evo, ali to sam toliko puta čuo. Pa to zapiši, bro. Ne, nema što da zapišem, nego uvek nešto drugo. Nemam pojma, nekako. Hoću, obavezno. Stefan Batinica, pozdrav ljudi. Da li biste preradili jedan meč koji bi igrali Simon Mau, 2 sata trajanje? Pa Maua bi radio bez problema. Ili 3 meča, Kyrgios Per, Bublik Cicipas ili Monfils Fonjini. 6 sati trajanje za isti novac. Pa jedan Simon Mau, mislim. Meni je Mau super igrač. Samo Bublika, da je kratko. Bublik može... Samo što kratko, ne pitam ko igra i šta se dešava. Monfils Fonjini je već ono, znaš, nešto završit će u Morate februar. Morate shvatiti da Ivan Govedarica, u fazi kada navija za igrača koji osvoje prvi poen. Dakle, ne prvi gem. Ne prvi poen. Znači, prvi poen meče, taj je moj favorit. Dobro. Srđan Đokić, pozdrav momci. Ako može, neka preporuka za dobru miniseriju. Uf, koliko hoćeš. Koliko hoćeš? Blackbird. Ajde, Blackbird. Bogdan Timotijević, EKV, koji tenisir se pojavljaju u seriji ono kao ljubav. I kako vam se čini serija, ako niste gledali, obavezno. Janko Tipsarević, si gledao? Nisam. Janko Tipsarević. Ono kao ljubav je, moram da priznam da ne volim domaće serije, ali ovo je igra Kojo, igra Sergij, i to u kafiću nekom koje je valjda vlasnik kafića, a Sergij radi u kafiću. Starija je serija. Da, ima, ne znam, 10-15 godina. I još ima to dobri faca, a Janko dolazi kod devojke psiholog. A on je opterećen tenisom, valjda, i sve vidi, u svemu vidi reket i loptice i tako nešto, znaš. I dolazi Saviono, znaš, samo vidim reket. Da, odlične serije. Marko, postoji li mogućnost da sport klub objavljuje cele mečeve od Novaka? Pa, znam da na 4K ide, stalno ide nove koje meče. Na SK4K, sa Wimbledona duše, ali tokom korone smo puštili, ako se ne vrem, svašta nešto. Sada prosto... Ne znam, kad bi pustili sve Noletove meče koje smo radili, koliko bi to sati bilo, to je računalo nešto. Ali to je bila ideja nečija, se sećaš, da li baš direktorova ili nisam siguran. To će možda da se uradi jednom, da. Da, postoji li. I kaže Radovan Đur, kakva je ova godina vama bila, jesmo to nevezano za tenis, to smo pročitali, to je to. To je to. Pa da? Ništa, evo, taman smo... Pozdravi hejtovi, subscribe, like, zvonce, ljudi, nemoj to da zaboravite. Tako je, pošto je poslednja emisija, dakle, drugari... Ove godine. Beži poslednja emisija, ne. Hvala što ste bili sa nama, što ste nas trpjeli. Kažem, Ivan i ja stvarno pripremamo nešto jako interesantno i trudit ćemo se, sad pokušam da izbjegnem neku patetiku, ali garantujemo da će Višen Go biti još mnogo bolji nego što je sada, jer pripremamo nešto novo, nešto drugačije i nešto, da ne kažem spektakularno, ali kao kada neće da pričaju o transferima velikih igrača, i zbog džinksa, i zbog da neko nešto, tako ćemo mi da ćutimo i da radimo i kada bude bilo, onda ćemo to da objavimo na sva zvona. A vidimo se 2. januara, naravno, pošto nestajemo i bit ćemo u super raspoloženju. Ja sam imao nekoliko pozdrava za ovu emisiju. E, vidi, i ja. Ali dozvoli prvo meni, jer je moj idiotski.
Imao sam jedan ozbiljan, ali sad si mi dao odličan šlagvort. Ja pozdravljam sve one koji znaju kolika je udaljenost između Amerike i Rusije. Od Anchorage-a pa na onu stranu. Ja znaš kolika je udaljenost? 10 km. 3,8 km. Pa imaš tamo Jakutiju i imaš ovde Aljasku. Imaš Aljasku i imaš Kamčatku. Jakutiju. Sibir. Jakutija u Sibiru. E, onda to. Imaš, mislim sad se pravim pametan, naravno to sam pre neki dan ono pročitao, Beringov Moreuz i imaš dva ostrva u tom Moreuzu. Veliki i mali nekako se zovu i u najbližim tačkama Amerika i Rusija kada su udaljeni... Kada je plima? Pa dobro. Kada je oseka, onda je malo dalje. Pa ili dobro, ne mnogo, ali kada je, kada je zima, prepešačiš preko leda, jer je zaleđeno... Ja sam mislio da je do 10 km, da. 3,8 km, brate, i fora je što je razlika 21 sat. Da, kobrne. 21 sat. Odličan štos. Pa dobro, Rusi su Amerima prodali Aljasku. Da, mnogo mi je glupo ovaj pozdrav za kraj godine. Baš sam u stvari bez veze sad kao da mi bude pozdrav za kraj godine neka totalna banalnost. Nema veze. Nema, pa super. Takva mi je bila godina. Tako šta da neka, fali? Pa da, bliži su nego što misle. Da. Recimo da to tako možemo da definišemo. Pozdravljaš sve one koji su bliži nego što misle. Eto, može tako da se zvuči, da. To je okej. Okay. A ja ću da pozdravim sve one koji više nisu odakle su bili i one koji imaju svoj mali svet velikih ljudi. To je moj Ivan, obožavam ga. Drugari, hvala najlepše, srećna nova godina, svima mnogo zdravlja, mnogo sreće, mnogo veselja, mnogo svega što ide jedno sa drugim, naravno, da ne razdajemo jedno po jedno. Tako je, uživajte i hvala vam puno. Ćao.